Poštovani gledalci, dobrodošli na još jednu emisiju vašeg omiljenog kanala X33. Molimo vas da zapratite, molimo vas. Moram da vas zamolim jer nemam drugačiji način, a ne mogu da kažem zaprati, lajkuj, jer ću onda kažete ba, boli me baš uvijek da ti zapratim i da ti lajkujem. Ali u svakom slučaju, sve je besplatno. E sad. Za danas imamo poslasticu. Barem za mene imamo poslasticu koju ja čekam, pa već jedno godinu i po dana, pošto moj današnji gost godinu i po dana nije bio u Srbiji, dolazi ovde, radio je radove. U svakom slučaju, čovek koji predaje 20 predmeta, koji je predavao 20 predmeta, profesor geopolitike, profesor međunarodnih odnosa, koga konačno imam priliku da ugostim na mom novom kanalu X33, gospodin Višeslav Simić. Višeslave, dobrodošli. Hvala najlepše na ovom lepom uvodu i drago mi je, zadovoljstvo i čast da budem na vašem kanalu. Višeslav, meni je višestruko drago što smo konačno došli u priliku da se vidimo i da pričamo, što se kaže teta teta, ne poruke preko WhatsAppa i tako dalje. Višeslave, ovako stoje stvari. Vi i ja smo diskutovali prilično puta da mi izgleda da smo već propustili istorijsku šansu da napravimo neku osnovu sada što tiče zadnjih geopolitičkih dešavanja zadnjih par godina. Međutim, ona i dalje tu postoji, to prilično čvrsto, za konačnu denacifikaciju kompletnog prostora Balkana od strane Srbije. Ok. Apsolutno se slažem da je to neophodno, ali ne slažem se da smo propustili. Dobro. Uvek ništa nije propušteno, uvek ima, dokle god vreme traje, postoji šansa da se neko preobrati, da se pokaje i da se, da kažem, očvrsne, da se vrati na pravi put i da nešto ostvari kako treba. Znači, nemamo mi kao narod nismo to propustili nikako, mi smo i dalje veoma jasno smo viđeni kao vodeća sila u Evropi, među belim narodima, belcima, znači, jer mi moramo da shvatimo, takođe, malo ću sada digresiju, da shvatimo tu paradigmu globalno, pošto su ovde svi belci, većina, vrlo malo ima drugih rasa, ono, u promilima, mi većinom kao Srbi ne posmatramo stvari i sa te tačke gledišta, dok u svetu, mi koji živimo na raznim stranama sveta, mi vidimo to jer i ti znaš, bio si u Americi, da je tamo sve se gleda kroz rasu i da su belci viđeni zvanično omraženi i proglašeni zločincima i tako dalje. Za razliku od svih drugih belaca, Srbi imaju taj status. Mi smo se izborili našim odbijanjem, našim postupcima, našim, sada to će možda nekima da zaprušija, ali i učešćem i voćstvom u pokretu nesvrstanih, mi smo sebi obezbedili istorijsku šansu i vođstvo, poziciju zapravo, da budemo jedini beli narod uz Ruse koji nije omražen automatski, koji nije, kad kažete, naročito među intelektualcima koji to znaju, oni su upoznati sa našom istorijom pre 2000-te, ali i sa ovom novijom, otporom NATO paktu, bombardovanjem, znači mi smo bili prvi koji su rekli ne, koji nisu hteli da se pokore. I onda sada, bez obzira na to što radi zvanična Srbija, koja nije zvanična jer je lažna, sve je to varka i tako dalje, ali se podrazumeva da su to ljudi koji su tu upravljaju ovim narodom i ovom državom, državnom aparaturom, iako oni nisu se izjasnili direktno, svi pokazatelji daju jasnu sliku da su Srbi svuda gde žive, na srpskim prostorima i u inostranstvu, svi jednoglasno na strani Rusije, na strani tog trećeg sveta, tog sveta koji se bori za opstanak, za slobodu, da diše, bukvalno. Tako da mi imamo jedan kapital neverovatan, ja mogu da vam pričam iz Latinske Amerike, iz Argentine, gde sam živeo, gde sam bio nedavno, iz Meksika, naravno, gde živim, gde ima puno ljudi iz drugih zemalja sveta koji žive, kao rade kao profesori, kao intelektualci, koji su došli tu, koji svi imaju isti stav, osim onih koji, naravno, su potpuno proamerikanizovani, koji rade, koji su sastavni deo mašinerije te zapadne, kolektivnog zapada i tako dalje. Ali i oni nas smatraju neprijateljima.
Što opet pokazuje da smo dobro zacementirali našu poziciju, da smo mi vođe. E nama je samo potrebno da naš narod iznedri te prave vođe i da onda budemo ono što treba da budemo i što jesmo, jedan narod vodeći za celu Evropu, a da ne pričam za Balkan gde su sve gnjidice oko nas koje su se prodale davno i koje jedva čekaju sada da im dođu Rusi, oni će da se klanjaju Rusima, nema veze, samo da čekaju trenutak da im zabiju nož u leđa, kao i nama. Znači, mi imamo tu priliku, mi nismo propustili, naši vladari nad nama tu priliku, taj kapital, to bogatstvo koje imamo intelektualno, političko, moralno i tako da bacaju na đubrište istorije i ometaju nas da budemo ono što jesmo. Zamislite kako bi izgledalo to kada bismo bili prvi i jedini prepoznati u ostatku sveta koji je 90%, više od 90% nije beo. A mi kao, isto bi bilo kao ono vreme Tita, kada se okupi on je jedini belac. To je puno značilo tim ljudima. Mi sad zaboravimo Tita, ideologiju, njegova ubistva, njegove zločine i sve ostalo, ali kao simbol naše zajednice jugoslovenske tadašnje je bio fantastična stvar u očima za nas sve, za narod koji ovde živi, u očima tog trećeg sveta, tih jadnika koji su bili tri veka, neki od pet vekova, to je hiljadu godina patnji i nesreća, a 500 godina direktne kolonizacije od ovih zločinaca sa zapada. I to vrlo malog broja zemalja, nisu svi narodi Evrope takvi, ali znavlje, oni to vide, videti. Razumete? Da. Oni to vide i onda nas pamte po tome. I mi nikada nismo izašli, ovi drugi su jedva dočekali da izađu iz pokreta nesvrstanih, kad su se kao oslobodili, postali nezavisni i suvereni. Srbija i dalje ostala. To je dobra stvar i Milošević i svih drugih vlada koje su bile tu. Iako je to ugašeno, zatuljeno i tako dalje, mi smo i dalje u tom pokretu. A to je pokret ljudi, znači to je ono, ustajte svi na zemlji kleti, vid, groblje i tako dalje. Sad ćemo da podsjetimo ljude na komunizam, na Titana. Ne radi se uopšte o tome, ali to je činjenično stanje. To su oni iskoristili, kao što se, da kažemo, diskriminacija gej populacija iskorišćava za ovu woke ideologiju, da se onda nametne to i da se gura u nos svima, možemo i o tome kasnije da pričamo, nije bitno. Bolje tu temu preskočim da me ne bi algoritam da nas ne bi. Ali koliko se to sve koristi činjenična patnja, stvarna patnja ljudi, da bi se onda izvrnulo da se pretvori u nešto što će onda bude oruđe u stvari za uništavanje tih istih ljudi koji pate u ovom slučaju tih drugih rasa koje su bile ropske i napaćene, izrabljivane i dan danas su. E, mi smo tu viđeni kao vođe, kao ljudi koji su isto tako bili robovi, koji su isto tako bili tlačeni. Mi moramo da shvatimo, mi smo bili kolonizovani 500 godina. Možda ne, ja kad pričam mojim studentima, oni se šokiraju, počnu i tamo je počelo to, naravno u toj višoj klasi to, da čim malo mu je tamnija koža, on odmah sebi daje moralno pravo da popuje nekom i tako dalje. I ja kažem, ne možete vidjeti to, ja sam deo naroda koji je bio u ropstvu 500 godina. Mi smo bili kolonizovani. Čovek kao ja, beo sa plavim očima, je bio rob automatski na ulici kad se vidi, jer je onaj koji je bio crnac iz Afrike, ali bio musliman, on je bio gazda. On je bio glavni, on imao sve privilegije. A ja sam bio kao hrišćanin, kao belac, kao plavog čovek, rob. Moj deda je bio rob, njegov brat isto. Godinu dana kad su preko Albanije prelazili, njih su oteli šiptari i držali su ih kao robove. Oni su skočili u neku reku, preplivali, ovi nisu znali da plivaju, pobegli pa su bili prebačeni posle tamo u Alžir pa u Francusku. Deda je tako završio i srednju školu i fakultetu u Francuskoj. 24. godine se tek vratio u Srbiju. Nosio prve pumparice tada, to su svi pričali, u Beogradu. Ali mi smo ljudi koji imaju to, mi kažemo tursko ropstvo, to je bilo kalifatsko ropstvo, mi smo ga malo uprostili, nismo razumevali terminologiju tog doba, ali u savremenoj nauci bi moralo da se to naziva ropstvo pod kalifatom. Mi smo bili kalifatski robovi, neki delovi samo 100 godina, neki delovi 500 godina. Ovaj deo ovde, Beograd, moj Trstenik, to je bilo oko 250 godina pod teškim ropstvom. Nije to bilo ništa drugo. Po zakonu, po šariji, mi smo bili robovi sultana i kalifa. Istina. To je sve tačno.
Znači, mi pripadamo, kad vi to tako njima objasnite, oni vas gledaju drugačije, jer nismo mi bili robovlasnici, osvajači, kolonizatori. Mada ja volim da kažem ovim Hrvatima i Slovencima, to su naše bivše kolonije, znate, ono na engleskom kažem, our colonials, you know. Croats, Slovenians, Skiptarije. They're our colonials. Kao što je namerno da supruga Vojvode od Kenta, mi smo večerali jednom i onda je ona napravila skandal kad je, neki su se tamo u Washingtonu za drugim stolom smejali glasno, neki crnci, i ona je preglasno rekla, those colonials. Pa dobro, to baš i nije. Pa nije, naravno, odvratno, ona je jedna, ona se diči time, ona je Mađarica, grofica, on je prešao u katoličanstvo, izgubio pravo na presto britanski, zato što je ušao, preobratio se u papizam, i ona se ponosi time što su njene dve čukun babe sa obe strane, i sa majčine i sa očeve, bile ljubavnice dva kralja, francuskog i engleskog. Znači, čim čega se pametan stidi, time se lud ponosi. Tako da ona je jedna ona, arogantna bila, ali to mi je dalo ovako ideju da ja budem prema ovima. Da iskoristite vrlo sličnu terminologiju, ali da, istinitu, ali istinitu na ovom našem primjeru na Balkanu. E sada, ta naša istorijska uloga Srbije, kako Višeslav, vi to vidite, čime to objašnjavate da mi upravo sada i dalje imamo jednu ogromnu priliku i manevarski prostor da ovde za uvek iskorenimo i ostranimo nacizam u državama koje nas okružuju? Nije samo nacizam bitan, bitan je komunizam. Mi moramo da izvršimo dekomunizaciju i denacifikaciju, apsolutno, što isto je, samo dve strane iste medalje, znači te medalje zla, tog emblema zla, ista stvar je, samo su simboli malo drugačiji, ali je u stvarnom životu, kad se primene te ideologije, one su doveli do istog rezultata. Samo su žrtve drugačije, ovde su Jevreji, Srbi, Cigani, a ovamo su svi oni koji se suprotstavljaju vladajućoj kliki, vladajućoj kasti koja je sebe proglasila kroz istoriju nedodirljivima i nad ljudima koji jedini imaju pravo da vladu i da žive i da upravljaju svime. Znači, mi to moramo da završimo i da ukinemo, jer bez dekomunizacije, što isto Rusija mora da uradi, nećemo uspeti da se oslobodimo, samo ako se oslobodimo nacista i tog nasljeđa, znači nacizma, fašizma, kako god ga zvali, da uprostimo denacifikacija. I Putinu je jasno i Rusima da je bio i fašizam. Oni sada idu, ono, znate, teraju mak na konac, što se kaže, da nije to nacizam, ovamo je bio fašizam, pa onda kad kažete fašizam, oni kažu nije fašizam, nego nacizam. I znate, kad nemate argumenta, onda se hvatate za te stvari. Ali mi to koristimo sada kao simbol. Druga stvar je vrlo bitna, mi moramo da shvatimo, mi smo jedan od dva naroda u istoriji čovečanstva od 7. veka koji se sam oslobodio od islamske okupacije. Istina. Drugi narod je španski, kastiljanci, pod Izabelom, katolkinjom, i Ferdinandom, njenim suprugom i sukraljem, suvladarom. I mi smo jedini, i to u mnogo težim okolnostima. Ona imala čitavu silu španske, kastiljanske države, Kastilje i Leon i Katalonije i svih drugih država kojima su oni vladali. Vitezove opremljene, pomoć drugih zemalja, engleske, francuske, dolazili su vitezovi da se bore sa njima, davali pare, papa je podržavao i sve ostalo. Mi smo bili potpuno sami, tako da je naš heroizam, u tome je to ono što je Njegoš, najveći pisac svih vremena u istoriji čovečanstva, ne samo u srpskoj literaturi, nego u svetu, naglašavao ono da je prah oca Srbije u Gorskom vjencu, kad je napisao da je onaj uvod o Karađorđu, da je to veličanstveno, da iz grmena velikog lafu izaći teško nije. U malijem narodima geniju se gnjezdo krije, tako beše, ako se sećam dobro, ova vrućina mi je malo poremetila sećanje. Ali to je veličanstvena stvar, da je on to prepoznao. Prvi, vidite koliko je bio ne samo teološki, nego i istorijski, geopolitički, geoekonomski, diplomatski, svestan i značajan, nažalost umre prerano. Inače, ko zna kakva bi istorija bila između Srbije i Crne Gore
i srpskog naroda svuda na Balkanu, da je Njegoš ostao da živi duže. Ima jednu veliku viziju, neponovljivu, već neko, koliko ima vek i po od kad je on umro. Znači, jedno fantastično viđenje, prozornost kroz istorije trenutnih događanja i tako dalje. On je upoređivao Karađorđa sa svima ovima drugima, Wellingtona i ove druge, sad mi ne padaju, Blücher i ostali veliki vojskovođe koji su radili svašta za svoje kralje i tako dalje. Ali ovo je bio, ne samo što nije imao ni vojsku, ni municiju, ni zlato da sve to plaća, to su bile muke teške. Oni su imali trešnjev top, pobogu, ljudi, pa zamislite vi to. E to smo mi Srbi, to je simbol naš. Ja bih to stavio na grb, taj trešnjev top, jer mi smo protiv 19 sila NATO pakta išli sa trešnjevim topom. To je sva sila. Ali Njegoš je shvatio tu veličinu te borbe, jer ne samo da nismo imali sve to, nego nismo imali svrha svega toga, nije bilo osvajanje radi pljačke i osvajanja drugih, uporobljavanja drugih kao i drugi narodi, nego je bilo za slobodu, za svoj rod, za slobodu, za svoju samostalnost, za autonomiju, za samodržavnost, ono što smo imali u zlatnom dobu srpstva. E u tome je bila veličina tog Karađorđa, kao simbola. Sad i on imao svoje, opet će on je kaže ubio brata, pa i trebalo je da ubio tog brata i tog oca, jer su bili... Šta pa brat je idiot? Da bom. On je ubio dva monaha ili sveštenika koji su počeli da se deru kad su dolazili da osvajaju, tu su bili moji preci da oslobađaju Beograd. Bili su Grci, fanarioti, i oni su pod zidinama, ovi se šunjaju, oni počeli da dižu uzbunu, da Turcima kažu da ovi dolaze. On izvodi kuburu i tap i ubije ih. Jednostavno se tako radi. To je takva situacija u takvim kriznim vremenima. Drugo, ne znaš vremenima. Da li su monasi, nego da li su neke budale tamo preobučeni. Bili su oni tamo neki, ali je to bila, na licu mesta se rešavaju te stvari na taj način, jer mora zbog slobode, zbog države, zbog Srba, zbog svog naroda, zbog svog cilja, da se te stvari drastično rešavaju. To mi moramo da prevaziđemo te naše, jao, pa nemojte, pa ovo, pa ono, pa se svi nešto ustežu ko snaše pred nešto. Tata moj Višeslave, tata, otac. Dobro, ali, pa tata, mi to kažemo. Ali ja ga dan danas uvijek kažem, tata, kako si tata? A to je stari srpski sanskrtski termin tata. I pasti sad, Višeslave, i sad ja sinoć sam pričao sa njim i kažem, sine, kaže, pratim tvoje emisije, pratim, kaže, sve to u redu, ali pratim, kaže, i druge. I ovo i on. Kaže, svi, kaže, tu nešto priča. Polemičari, kaže, a ovaj ludak, ovaj, misli na Vučić, kaže, pa sabio vas je, kaže, uškopio vas je, kaže, ne možete, imate tu na 3-4 mesta da pričate. Kaže, ali kad ćete nešto... Da se radi nešto, ja to stalno pričam, mene to toliko iritira, ne mogu više ni da gledam, retki su programi tvoji, Balkanska oštrica i ovaj Tajn, TV Tajn, da ima nešto, da se nešto pokrene, da se pokrene to šta da se radi. Sve ovo drugo je mlaćenje prazne slame. Dobro, sad neće pričam o kolegama negativno, mislim. Naravno, ja mogu da pričam, tako da nije problem, ali hoću da kažem ovu reč koju ste rekli uškopljenici, to je sve, ja to zovem evnusima, to je puno, Beograd je puno evnuha koji tu samo u haremu tamo ogovaraju, iza onih zavesa se kriju i kao, jao, kako je sultan grozan i zločest i tako dalje, a kad ih pogleda oni napune gaće, one šalvare i što bi rekao naš narod, begaju kako stignu. Znači, mi to moramo da prevaziđemo. Koji je to Višeslave fenomen, da kažemo, ovog vremena? To je uspeh tog komunizma, što ja kažem da mora da se raščisti, mora dekomunizacija. To uštrojavanje, to jednostavno vađenje organa za hrabrost. Da. Znate na šta mislim. Znači, jest, to se odstrani i jest. Vi imate našu intelektualnu, takozvanu elitu, koja je sposobna da opiše situaciju i to je vrhunac. A onda se presele na groblje, stave crne marame i kleknu u blato i onda kukaju, zapevaju kao babe na rikače. Jao, teško nama, sudbe sam ti, klejte, da se zelen bor vatim i on bi se jadan osušio. I on bi se zelen osušio. E to je naša
inteligencija naše elite ali danas. Ali Karađorđe apsolutno nije bilo tako. E, ali ovo nije bilo tako, naravno. Niti njega. Pa vi čitate, imate u Gecikonu, na primjer, onda ima gomila knjiga tih starih koje su relativno jeftine i onda su i ponovo štampane sećanja naših učesnika. Oni su bili nepismeni. Ali su naša inteligencija tog doba je sela pa je zapisivala njihova sećanja. Pa ćete videti šta je sve bilo i kako su radili. I posle kako su pravili državu. Memoari sada već ljudi koji su bili državnici, ne političari, nego državnici. Mi smo dobili političare tek krajem 19. veka, kad je osnovana Napredna stranka, kad je počelo to Šićarđine. I čuveni Čedomilj Mijatović da, bom, i Čedomilj njegovu ludilo. Čedomilj je bio vrhunski intelektualac i sve ostalo, ali imao mnogo psihičkih problema. Danas bi najviše vremena svog života proveo na kauču kod nekog psihijatra, i to ne kod jednog, nego kod 10 različitih. Dobro, bio izdajnik isto. Naravno, to politički da, apsolutno. Ali mislim privatno, psihološki, ima mnogo, mnogo problema i zato se to tako i održavalo u konkretnom delovanju njegovom u svakodnevnom životu, jer takav čovjek koji ima toliko psihičkih problema, on tako se ispoljava u javnosti, on se manifestuje kroz te, kao što vidite i ovde u Srbiji, naročito u Beogradu, pošto je tu centar svega, ne može da se radi u mom Trsteniku od 20.000 stanovnika. Ovde se sve i dobro i zlo sliva, a naročito zlo, pošto je to većina. Ne, nego teo sam da kažem, prvo eto za Karađorđe, imali smo tu jednu fantastičnu istorijsku ličnost, koja je pokrenula, ja ne bih sada rekao 500 godina ropstva, ali ajde 350. Da smanjim, neko će ja kaže, pa nisi baš uče mnogo smanjio, pa dobro, smanjio sam 150 godina. Ali recimo, ajde da odemo sa Karađorđa na Čedomilja Mijatović. Neko je utisak da na čelo Srbije treba da dođe čovek i da ga iznedri vreme, ali da do tada, do te mere propadnemo, dok ne iznedri heroji čoveka koji kaže ljudi, bam, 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 kraj priče. E sad, Karađorđe se iznedrio pre 200 godina, jeli? Da. Pošto se vreme ubrzalo, ajde, možda je vreme sada. A drugo, tih malih pacova, kao što je Čedomilj Mijatović, pa mi smo prepuni to. Naravno, naravno. Pa zato kažem, puno je toga u Beogradu. Jer on je 3 godine skrivao svoje psihičko obljeno. Čovjek bio ministar financija, pa u ovoj vladi, pa ga Milan Obrenović obožavao, pa a vidiš da je lud, a pritom Srpska napredna stranka. Pa da, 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 pa sve se pa nisu oni birali, pa ja sam to pričao prvi put kad sam gostovao negde u medijima, bilo je u Ćirilici, kako se kaže, da. 2010. 11. Ne znam, ne mogu se sjetim, davno je bilo i više me nikad nisu zvali, pošto sam previše, znam previše to, naravno. Ja sam tada rekao, pa čekajte, pa oni proučavaju, oni imaju čitave timove, ja sam to video, koji proučavaju psihičke karakteristike tih ljudi koji dolaze sa Balkana, ne samo nas, nego cijelog sveta, ali konkretno u našem slučaju i Miloševića, i Tadića, i Koštunice, svih njih, i svih ovih patuljaka koji su bili ovde oko njih, i onda ih navode tačno, im nude sve ovo i daju im, a oni veoma dobro znaju i srpsku istoriju, zato smo im tako mrski, da oni ne znaju to, oni pričaju, Amerikanci ne znaju ništa, ma znaju oni sve. Zato smo mi njima tako mrski. Stvarno više, pošto ljudi, dosta gledalaca možda ne zna da ste vi radili jedno vreme u sedištu, ja volim da kažem, zveri. Zveri, da, pa evo, u čeljusti zveri. Da. Evo, kažete gledalcima. Ja sam imao tu sreću, nesreću, blagoslov ili prokletstvo, ali odlično za iskustvo. Nisam ja zvanično radio, mislim, bio službenik i tako dalje, ja sam imao ugovore o radu, o delu, jer to oni u stvari tako su i napravili sistem da su mogli svuda po svetu da pričaju kako imaju najmanju administraciju, pa ima samo 200.000 ljudi u zemlji od 300 miliona, a imaju 20 miliona na ugovor, koji isto tako moraju da rade, da sve obavljaju kako treba, a nemaju nikakva naprava, ni penziju, ni zdravstvo, ni ništa. A za koga ste vi radili po ugovoru tada? Ugovor je bio i sa State Departmentom i sa Pentagonom i sa Ujedinim nacijama i sa Hagom. Ja sam bio u Hagu 2,5 godine islednik na slučaju Čelebića. To ljudi malo znaju. Mi smo 4 zločinca uhvatili. Ja najviše, pošto sam jednim znao jezik, jedan Francuz i jedan Norvežni. Sad moram da ovome malo nešto kažem da bi ljudima pokazao koliko je to pogrešno shvatanje da su svi oni zli, pokvareni. Ne, te elite njihove, isto kao kod nas. Pa sad gledajte vi neko sa strane da posmatra naše ove vladare i onda zaključi da su svi Srbi ovakvi
gnjide i crvi kao ovi na vrhu. Ne, nije tačno, isto tako. Francuz je volontirao da bude u tom timu, jer su Srpkinje neke, vidite, opet ja pričam, žene će nas spasti, ne muškarci, jer ovo je sve poštrojeno, nema više toga. Nama žene će nas spasti ovde. Kao što su u Americi žene bile te koje su bile hrabre, osnovale su udruženje žena Srpkinja, Amerikanki. Gospođa Desa Tomašević, pokojna, najveća Srpkinja, dobrotvor, veličanstvena žena, najveći um, prva žena CEO je bila u Kaliforniji. Je bila je briljantni matematičar koja je izračunala neke formule, napravila fantastične, bila veoma bogata i tako dalje. Potrošila sve pare na izbeglice, na crkve, na pomoć ovamo i sve to. I dve Mirjane. Mirjana Mišić, jedna Beograđanka, fina jedna dama, ona nije doktor nauka, ali ona je bila ona izvorna Srpkinja, gospođa, prava Beograđanka koja je dostojanstvena i Srpkinja, mislim, ali u odnosu na ove današnje Beograđanke, moram da kažem, ove šmizle, ne mogu da se mere sa njom. Jedna Mirjana Samardžija, koja je bila i žive, i obe su ove dve žive, ove zdrave, koja je jedna žena lav, bre, to je ono, žena žiška, što bi rekli, na jugu tamo. One su se spakovale, otišle u Hag, i ušle, niko nije mogao da izustavi, i došle do glavnog tužioca i rekle ima ovaj slučaj, jer su se počeli da pojavljuju preživjeli iz Čelebića i iz još jednog silosa. Dva logora su bila, a papistički Caritas ih je slao svuda po Americi i Kanadi da nigde ne budu sa Srbima, jer su preživjeli, to su strašne patnje bile, to je to. Ja posle ću vam pričati šta se meni desilo. I da ovaj objasnimo gledacima da su to bili logori koji su bili zatočeni Srbi od strane Hrvata i muslimana bosanskih i hercegovačkih u ovom slučaju. Ali čisto da ovde razlučimo. Gde, to nisu bili Srbi, ja sam našao, koji su bili zatočeni od muslimana, ne, nego od muslimana i Hrvata. I Hrvata zajedno, da skupno, da tu nisu se svađali oko toga kako da ubijaju i muče i siluju. I tu smo mi, ja sam dokazao svedočenjima, uz ovog Francuza i Norvežanina, da su tu dolazili i Alija Izetbegović i onaj što je njegovu majicu nosio, ovaj naš glumac koji se prodaje za građanina i tako dalje, Trifunović, kako se zove. Ovo, to je budaletina. Ma nema veze, ali oni nosio onu majicu, onog divjaka, je li tako? Znam, pa a svi oni divjak, nosi. Srbin, pa Kesić je sliko sa ovim, kako se zove, onaj neki fuš, ma nemam pojma, budala neka što je bio snajperist dve godine u muslimanskoj vojci i sad su mu zabranili ulaz, pa naravno da će mu zabraniti. I oni su, i takvi su nama lice građanstva i građanskog staleža u Srbiji. Znači, to je ta propast o kojoj ja pričam, o toj moralnoj i duhovnoj katastrofi koja nas je zadesila upravo zbog tog komunizma, da moramo da uključimo i denacifikaciju i dekomunizaciju potpunu naših prostora. Za ove druge me baš briga, ali nama je to bitno. Izvinite, da se vratimo na ovaj slučaj. Ali Divjak je bio, njima su otvarali taj tunel u kome je bilo skladišteno gorivo, to je bilo u kasarni nekoj. A tu su natrpali, to je moglo da stane 20 ljudi, mislim, ne daj Bože, nije nikad planirano za to, ali je moglo fizički da se natrpa 20, oni su natrpali 200 njih. Oni su nuždu vršili jedan preko drugog, jer to je bilo nakrivo, pa se sve slivalo i oni dole, ali oni su se i tu snašli, pa su se menjali. Znate kako je to fantastično, ja bih sad mogao da plačem kad o tome pričam. Mi smo to 2,5 godine istraživali, jer smo morali da nalazimo te ljude. E, ove gospođe su naletele na te ljude koje su nekako neki njihovi rođaci, prijatelji, pokupili iz neke, moram da kažem, bukojebine po Americi, gde su ih ovi papisti stavili u neku zajednicu gde nema nikog Srbina, nikog pravoslavca, da bi se utopili što prije njihova deca. I mi smo onda organizovali da se oni svi dovuku, i tetka Desa je sve to plaćala. To je sestra Đorđa Vida Tomaševića, našeg najvećeg genija, intelektualca, od kojeg su krali i Dobrica Ćosić, i Matija Bećković, i Sveta Stojanović, pa onda nikad nisu davali kredit njemu, nego su sve to pričali da je njihovo. Znači, to je jedna porodica Tomašević iz Voćina u Maloj Vlaškoj, u današnjoj Slavoniji, u današnjoj Hrvatskoj. Bilo čisto srpsko, sve. Jedna fantastična porodica koja je činila dobra dela u staro vreme, vekovima tamo,
pa čak i za vreme NDH kad su ih potrali u logor, baku, majku i šestoro njih i još dvoje dece koje je majka usvojila, koje su ovi već poklali njihove roditelje, strpali ih u logor. I onda su Hrvatice, pristojne, fine žene, plemenite, kojima su ove pomagale, jer su bile bogate, išle i umolile ustaše i neke popove njihove, šta li već, izvukli su ih iz logora, ali su im rekli ili da se preobratite u katoličanstvo ili vas proteramo bez igde ičega, samo na, ovde u Zemun i prelaz u Srbiju. I oni su svakoga pitali, zamislite vi, to su bila dečica tada. Dolazi ustaša i zna da ovi, ovamo su sve klali ruke do lakata krve i kaže ćeš da se pokatoličiš. Ni jedno dete, ni usvojeno, ni njihova deca, ni majka, ni baka nisu rekli ne, mi ćemo da se pokatoličimo da bi ostale žive i da imamo deo imanja, nego su rekli ne. Svi. A svi su imali slobodan izbor. Koliko je to bilo jako tada. A mi bi danas, ja ne mogu, imam decu, moram da služim svima ovima od 44. godine kad je došlo do okupacije. Imam i moram posao, izgubit ću posao, treba mi posao za dete. Pa ima 100 poslova, čoveče, čekajte, Boži, nađi se nešto drugo. Mora se da se, ne sme da se to radi. Uglavnom, oni su to, gospođa Desa Tomašević je to sve finansirala da se ti ljudi preseljavaju, da se okupljaju u srpsku zajednicu, da dolaze. Ona je pomagala i muslimani i Hrvati, oni su svi došli na njenu sahranu kad je umrla jadna. Umrla je od tuge kad su ovi izdali Kosovo. Naši su je ubili. Ovde. Tada bila Demokratska stranka. Naravno, Tadić je ubio tu ženu plemenitu. A Vuk Jeremić, kad sam ja držao govor na njenoj sahrani, kako se to kaže, nadgrobni govor, Vuk Jeremić je tu bio silom prilika, se sedesio, nije mogao da ode. On se igrao igricama. Bio je tu predamnom, kao ti sada što sediš, ja ga gledam, ja pričam o jednoj najvećoj ženi, uzoru za sve Srpkinje. On se igra igricama, a kad sam pomenuo, uporedio nju sa ovim ovde, ženama u crnom i tako dalje, tadašnja ministarka za dijasporu koja je bila s njim, nakašljala se i pobegla. Da se slučajno ne bi reklo da je ona prisustvovala tome i da je prećutno podržavala to što sam ja pričao. To je strašno što je bilo. Takvu ženu su zaposlili, nikad niko nije napravio ništa o njoj. Jedno Biljana Đorović je imala par emisija gdje sam ja govorio o njima i o nekim drugim Srbima iz dijaspore koji su potpuno zaboravljeni, potpuno odbačeni kao krpe stare. Mi smo nezahvalan narod postali koji uopšte ne obraća pažnju na te stvari. Uglavnom, kad su oni tu došli, oni su počeli da pričaju, ti preživeli, o tim užasima, šta se tu sve dešavalo. To je strašno. I onda su nam pričali i dali dokaze, tačno i to toliko ljudi, desetine ljudi da su videli divljaka. Jer su oni njima otvarali taj tunel. Bilo je drugih mesta, ali taj tunel im je bio najslađi, pa su onda, da izvinete, mokrili po njima od ozgo. I pljuvali ih, bacali im otpatke od hrane, oni su gladni dole bili. To je strašno bilo. Imao je čovek koji je preživao, on je bio domar u crkvi u Čikagu postao, on je mogao i zabavljao dečicu jadnu, koja nisu znala kako on to može i zašto može da okrene svoje ruke skroz 360 stepeni. Mi niko ne može, zato što su mi izvaljeni svi zglobovi, jer su ga oni vešali unazad ovako i sve mu je to popucali. On nikad nije mogao to da obnovi. I deca su se, posle liturgije, kad je ručak i kad se igraju tamo u dvorištu, smejala, zabavljala kako on to radi. On je bio dobrodušan, divan jedan čovjek, tako napaćen, jedva je dao iskaz. Uglavnom, oni su nam rekli iza divljaka da je tu dolazio da se sladi, gledajući njegove Srbe kako su dole, i ali Izetbegović lično je dolazio i to su se hvalili. A ovi su svedočili. Znači, to je bila jedna veličanstvena stvar koju smo uradili, jedini i prvi slučaj koji je bio gde su Srbi bili žrtve. I to je bilo toliko obstrukcije. Meni nisu platili, sam imao dug na kreditnim karticama $150,000. Srećom, a znate kako je Americi, što više se zadužuje, to oni daju veće, drugu karticu sa još većim kreditom. Meni nisu plaćali ni prevoz, ni hotel, ni kola koje smo imali, ni hranu, ništa. Ja sam morao da plaćam rentu, stan mi je ostao u Vašingtonu, ali mi smo putovali 2,5 godine, Kanada, Amerika, svuda redom da to radimo. A onda kad su mi platili, dva meseca sam se natezao, jer kao poslali su ček, tad još nije bilo ovo digitalno i tako dalje.
pa nije stigao ček, pa onda čekaj da ga poništi i tako dalje, a onda mi uračunaju drugu onu exchange rate, kako se kaže, valuta kad se menja, da, iz guldena tadašnjih u dolare, i ne priznaju ni jednu od onih kamata koje su meni, sam izgubio tu 15-20 hiljada dolara, ja lično. I ovi i Francuzi i Norvežani su nastradali u karijeri jer su volontirali. A znate zašto? Francuzu je jedan mali, izgleda kao Asterix. Da. Iz onog stripa. Tako mali, onako i brčići imaju i sve. Žiška ona prava, jedan nervozan, savi, i toliko ga je iritiralo to kako su sve obstrukcije vršili ovi. A on je bio jedan od glavnih islednika u Francuskoj. Dobro, dobro. Njegov deda je bio na Solunskom frontu sa Srbima. Pa dobro, onda je deda o Srbima, kakvi su to junaci i kakav je to narod i sve ostalo. I kad je ovo sve krenulo 90. godina, on je bio zapanjen čovjek. Kako sad odjedno dede meni pričao, ovi ovde pričaju neke druge stvari. I onda je počeo se baviti tim, i kad se pružila prilika, on je volontirao, jer niko nije hteo. Sud u Hagu nije hteo da imenuje nekoga, nego kao ako neko hoće da se bavi ovim problemom tih jadnih prljavih, drljavih Srba, da, kako su oni govorili. A papski Karitas te šalje i na Mars, je, samo da te ne pošalju u Srbiju. Dalje, da. Samo da ne ostanu u Srbiji, da ne budu sa Srbijom. A Norvežaninu je otac bio u logoru u Norveškoj, bio je komunista, socijalista, pa je bio u nemačkom logoru sa Srbima, gdje je bilo puno Srba. I on kaže, da, priča meni, tako sedimo, pijemo uveče, kad ona katastrofa od ujutru, od 5-6, mi krećemo u te priče, to je bilo strašno. I on meni jednom, otvore se oni i kažu, on kaže, moj tate meni pričao, da nije bilo Srba, oni su me primili, niko nije hteo sa mnom jer sam bio komunista, a oni su me primili bez obzira, nisu znali ni jezik, ni ja njihov, delili su posljednju koru hleba sa mnom i stavili me u centar gde su spavali, jedno tako sam mogao da preživim, sve bilo hladno, da mislim, tu logor u Norveškoj, sad su oni njima klima uređaje stavljali i parno grejanje i tako dalje. Znači, obojica su bili zapanjeni lažima koje su čuli, i onda su došli i mi smo radili, oni su bili užasnuti. A zamislite, ja sam imao čvorove na leđima, mišiće, kako se to kaže, u grču, od tih priča, tih ljudi, jer to je moralo sve ono u detalje da se zabeleži da bude. I i 6 mjeseci sam bio sav savijen kao neka baba od 100 godina. Oslobodio sam se toga kad sam pisao jednu pesmu na engleskom, Bradina se zove. To je isto selo koje niko ne zna, gdje je bio strašan pokolj Srba od strane Ustaša, Hrvata i Muslimana, Bošnjaka takozvanih, gdje su zatrili sve, i jedan čovjek je preživao tu, i on je došao, ali su odbili da uzmu njegov iskaz. Mi smo ga uzeli bez obzira, ali odbili su da ga zavedu, jer nije odobreno, nije u okviru njihovog. A Rasim Ljajić je dolazio u Ameriku, pričao kako je čuo od nekoga ovo ono, a oni u Chicagu, LaSalle univerzitetu, gde je bio onaj džihadista, profesor, ne mogu se setim njegovog imena, koji je vodio američki komitet za prikupljanje dokaza protiv Srba, je doveo 3 advokata da hvataju beleške dok Rasim Ljajić priča kako je čuo, rekla, kazala o nečemu i kako on misli i veruje i tako. Nema ni jedan dokaz, nema. I to su uneli u zapisnik u Hagu protiv Srba. A kako je moguće? I to sam ja prisustvovao. Kako je moguće? Sad ja slušam. Ali niko neće, evo sad je prva prilika, evo da u medijima o tome ja mogu da pričam, da kažem našem narodu kako su nas lagali svima ovima koji dalje veruju. Sinoć sam šetao gradom i dvojica ispred mene, mladića, da, 20 godina, pričaju, tu su iz Beograda, po govoru bih rekao da su Beograđani, jedan ubeđuje ovog drugog, jer ovaj drugi, kako ti voliš da kažeš, liberaš. I on zapeo za Srebrenicu, pa zapeo za ovo, pa zapeo za ovo, ovi mali, isto tako nežno, fino, dobar je dečko, ali bez srčanosti brani Srbiju i Srbe, a ne zna ni činjenice. E to mi dok ne naučimo. Ja sam napisao 2 knjige, nisam sam, ali sa grupom ljudi iz cijelog sveta. Kažete, profesor, o Srebrenici. Tako je. To su 2 knjige koje su fundamentalne. Ceo svet ih ima na engleskom i na srpskom smo objavili. I Rusi, i Englezi, i Amerikanci, i Australijanci, ne znam odakle sve ne, Italijane ima, svih mogućih koji su radili, svako svoj deo je uradio da bi dokazali sve da je to laž. Te knjige
nisu htjeli ni da promociju naprave. Miša Đurković je do duše dao najmanju salu koju je mogao i pobjegao u Novi Sad da ne bude tu i niko iz njegovog instituta nije smio da dođe da ne bi bili viđeni tu. Koji su to jadnici? A to su naši vodeći kao desničari, intelektualci, sad mi je žao, on je moj zemljak dole iz mog kraja, ali jeste činjenica. Umjesto da je napravili su najveću salu sa najviše, niko od novinara nije došao, sem ovih, bila je Biljana Đorović i još nekoliko, sad se ne sjećam, i bili su iz Banja Luke došli. Višeslave, i meni je... A te knjige su, samo ovo moram kažem, to su knjige akademske, nisu to ono, ja sam, meni se ne sviđa ovo što se radi i priča i tako, nego je to činjenicom, statistički, sve dokazano, forenzički, svako je, ja sam radio ove iz međunarodnog prava, razne stvari i istorijski aspekt i tako dalje. Svako je svoj deo dao. To su fundamentalne knjige za našu svest, za naše moralno i psihičko zdravlje, ali to nema da se nađe. A možete nađete svakakve đubre po ovim knjižarama. Pune su knjižare svakakvog smrada i ološa. Htio sam kažem, kad ste rekli, žao mi je taj Miša Đurković se isprepadao, sav pobegao, a Bog zna kako nešto. Nije on jedini, svi su oni, niko iz drugih instituta nije došao. Ja sam došao dotle, pa pričali smo malo pre emisije. Ja, recimo, jako volim pokajnike. Generalno u životu čovjek se pokaje za svoj postupak, da izvinu gledalci, u stvari, ajde, oni su i navikli da ja umem tako da opalim neki žovijalni izraz, folklor i naš, ali neko ko je pravio sranje manje više celog života. I u političkom smislu, i u privatnom smislu, i u moralnom smislu, onda vidiš, posmatraš ga, ne na kratko vreme, nego na malo duže da se čovjek pokajao. Ja takvog pokajnika volim. Dosta naših ljudi, ja ne znam da sam u pravu, dosta naših ljudi neće da ti oprosti, pogotovo ako si bio na pogrešnoj strani istorije u nekom periodu. I to poštujem, ali poštujem i kad nije se rekao iskreno pokajao, eto, kao vi, znate. Ja ću prvo da kažem nešto što će da bude surovo. Ne sme se opraštati, ali ne, samo da sad završim drugi deo. Ne sme se opraštati nepokajanom. Okay. A najviše naše... prezirem oni koji se ne pokaju. Naravno. Oni su mi najodvratniji. Kad se pokaje, onda se može oprostiti, ali se ne sme zaboraviti i mora se kazniti. Nema, da si na oprezu. Nekad se meša to što se kaže da ne opraštaju, ne, nego možda su oprostili i možda su ga i prihvatili nekoga takvog. Ali mora da sledi kazna. A kazna je to komentarisanje, podsjećanje, to nije neopraštanje. Razumete? Sad vi meni nešto uradite strašno. Ja sam povređen. I moja dužnost je da mrzim. To opet su nam ubacili, to ne sme da se mrzi isto iz takozvane crkve, takozvane pravoslavne, takozvane srpske. Mržnja je loša, mržnja je, ne znam, Bog je ljubav. Pa nije Bog ljubav, pročitajte Bibliju, bar oni su trebalo da pročitaju Bibliju. Puno krvi, bre, puno... A to u starom zavetu. Ma i u novom, bre, isto ima. I on je rekao, Gospod Isus Hristos je rekao, ja nisam došao da, ne znam, vas milujem i da vam dajem čokoladu, nego sam došao sa mačem. I mora da se zna, mora da postoji kazna. Mržnja je, i to imamo i stare filozofije, to su izbacili i ovi koji nisu vernici, iz filozofije su izbacili, pa imate Platona i Aristotela koji govore o mržnji, da je neophodna. Ali najveći... Mržnja sama po sebi je osnovno ljudsko osjećanje, neophodno, pa kako ćete da ne mrzite nekog? Ali moramo nekog? Da praštamo, Isus Hrist kaže praštaj. Praštite, ali ako se pokaju, i Marija Magdalena i svi drugi su se prvo pokajali iskreno, pa su dobili oproštaj. To je lečeće. To je to što oni kažu healing, ono što u Americi zovu. Da se izlečim. A opraštati onako, pa to je ko, da kažemo, radodajka nekako idem iz ulicu, ajde malo ovo, malo onom. Pa dajte, ali bukvalno tako, moralno je to na istom nivou. Taj koji ide okolo, kome su pobili narod, pola naroda pobili, spalili crkve, uništili kulturu, biblioteku srušili, spalili naše istorijske dokumenta, a mi sad idemo naši ovi. Ne ima veze, mi volimo Nemce, oni su naši prijatelji tradicionalni. Ovi Turci su naši ovakvi, ne znam ja. To isto kao ta koja ide niz selo i kao, ajde čekaj, ovaj izgleda da malo s njim budem tu, pa ajde sad s ovim tamo. I tako te isto tretiraju ti. Jesu se oni nasladili s njom, jer im je bilo zgodno i lepo, kome ne bi. Ali isto tako će sutra da kažu, gospođa taj neće reći, gospođa dama, nego će reći onu reč koju neću da kažem ovde.
jer se zna kako se odnosi, to je tako i tako. E, to je ta fundamentalna razlika. I znači, ne treba gledati te kritike, opaske i sve ostalo, to treba gledati kao kaznu, jer i taj koji se pokajao, iskreno, ajde da uzmemo i da je iskreno, i da je dobio oproštaj, i tako dalje, i da sad radi se, on mora da bude, pa i u crkvi je, morate da imate jedan period, ne daju vam pričest, ne daju vam da uđete u crkvu, morate da se iskupite. Mora kazna da postoji, zato je piše i Dostojevski, zločin i kazna. Jer to je sve svedno, nama je uništen moral. To je ono što ja pričam. Nama se moral i ova hrabrost naše inteligencije koja beži od tih pravih stvari, ali onda kad je gej parada, onda su tu, jao, to je nemoral. On. Nama se to svelo na gej paradu. Imamo i to, i ovo, i ovo, i ovo. Ali, pa znam, ali hoću da kažem, gej paradu je lako suditi, jer nema nikakvog povratnog udara na vas, možda na zapadu. Ali ovde nema. I tu se pravite. Ajde, izađi ti za Srebrenicu, kaži nešto, napiši knjigu, daj dokaze o tome. To je nešto što treba da se uradi. Istina, ali šta hoću Višeslave, ovaj... A inače u Srebrenici se desio genocid. Od strane koga? Od strane muslimana genocid nad Srbima. Pa, i to tri su bila. E, kažite, ajde, idemo to, pa to ovo. Sam hteo pa i moramo da to... Ovo je najviše edukativno za muslimane meni, i za Hrvate. Ajmo sad, meni slušam. Stalno kažu da negiram genocid u Srebrenici. Kako negiram genocid? Ja stalno pričam da se desio genocid, pobogu ljudi, pa prvi genocid kad su došli kalifatske trupe u ovome 15. veku i zauzele Srebrenicu i pobile sve hrišćansko srpsko, tadašnje nije bilo nikog drugog, možda nešto malo Sasa i oni su već bili preobraćeni u i nešto malo Dubrovčana. To je bio takav masakr katastrofalan, jer Turci su znali da dođu, sultan je znao gde je zlato, gde je srebro, nije išao da osvaja moj Trstenik, nego je došao, koje postoji u to vreme, ali je došao da osvoji Novo Brdo i Srebrenicu, to su mu bili ciljevi. I posle tek Smederevo, jer se tu nalazilo zlato i srebro, da finansira svoju vojsku i harem i sve ostalo što mu treba kao caru, kao ovome gospodaru tamo. A onda drugi se desio, da li 42. 43. sad, evo, opet vrućina, pa, ali nije bitno. Oko Purima za jevrejski praznik slavlja spasa od genocida, oni su organizovali genocid, pobili sve Jevreje, sve Srbe, Hrvati i muslimani iz Bosne i Hercegovine, i sve mešane. Svakog Hrvata ili muslimana koji se oženio ili udala se za Srbina, oni su bili ubijeni isto i njihova deca. Nije bilo milosti. To je bio genocid. O tome niko ne priča. Pričaju trube o ovome. I desio se genocid od 92. do 95. do oslobođenja. Do oslobođenja Srebrenice, desio se permanentni genocid svih srpskih naselja oko Srebrenice. I to ove gnjide i u Republici Srpskoj i ovde ne smeju da kažu, da pomenu i da naglase. Čekajte, pa kako to, da ni jedna delegacija naša ne ide na poklon i na opelo za naše žrtve. A jure tamo guze se da dođu na ono bogohuljenje. Koje nazivaju ljudi koji se bave time, koji su to proučavali na zapadu, kažu da je to sacrilege. To je bogohuljenje. To je bogohuljenje. Šta se radi? I da će biti kažnjeni svi koji su saučestvovali u tome. Ali vidite vi, ova, evo, Aca Srbin. Uopšte, on je sad toliko upleten u kriminal da što više... A naravno, zna se šta su njima važnije stvari. Njima je sada trenutno najvažniji goli opstanak. Da. Jer sve to što su pokrali, što su zgrnuli, ništa ne vredi ako nisi živ. To, oni nisu faraoni da ih sahrane u grobnici tamo u dolini kraljeva i kraljica. Pa i da jesu, opet je mrtav. Pa i da jesu, ali dobro, oni su bar verovali da postoji zagrobni život. A ovi da veruju da postoji zagrobni život, ne bi to radili, jer bi se bojali presude. Znate, u Egiptu je bilo da vam važu, pa ako vam je greh teži, imate na freskama, u piramidama i po hramovima,
divan jedan horus stoji sa vagom, a na jednoj, na jednom tasu je perce. I kaže, sad iz svog srca izvadi grehe, stavi, ako su teži od perca, ideš u, u had, ideš u, pakao. Gubiš u pakao njihov, zaboravio sam kako se zove. To je veličanstveno. Imate tačno one knjige mrtvih egipatske, one, one molitve, ne znam sad na pamet, ne mogu da setim, to je mene fasciniralo još kad sam ovdje bio klinac. Kad se vi, oni su imali tu, nije ispovest, nego je iskaz na sudu, bukvalno. Što mu ja, dođe Višeslav, vrlo slično. Slično, naravno. Jest. Ja, Višeslav Simić, ovo su moji, umro sam i ne znam, ja ono sve završio sam svoj zemaljski život, dolazim pred Boga Horusa i onda kažem, ovo su moji gresi. Ali oni negativni, nisam krao, nisam, ne kaže ja sam uradio to i to, nego kaže nisam to. A ovamo tas, cap, tačno zna Bog šta si uradio. A on tvrdi da nije, ali ovaj zna da jeste. Ne treba ni da kažeš, oni su bili vrlo zanimljivi u tome, jer ovdje kod nas u hrišćanstvu moraš da kažeš ja sam se kurvao, ja sam pljačkao, otimao. A znam, ali, ali kod nas se traži da mi to kažem. A ovaj traži da ti kaže da nisi. A on zna da jesi. I onda samo ide, ono perce ode gore, i, a ti se... Ove. E, to je njima problem, jer oni znaju šta su sve radili. Mi ne znamo, mi pretpostavljamo. Mi možda imamo neke dokaze. Ima hrabrih novinara koji su tu nama dali na crno na belo, što se kaže. Ljudi koji su to osetili, porodice koje su izgubile svoje članove, koji ne smeju, i oni ne smeju da kažu. Vidite, i to dok je došlo, da vi ne smete da kažete da vam je sin bio ubijen ovaj, od tih i tih, jer se vi bojite sada. Koliko smo mi moralno pali? Oni kažu, pa plaše se. Pa dobro, šta sad? Ajde, svako mora da odluči za sebe. Ko zna kako bi ja bio u takvoj situaciji. Ali to pokazuje da tu nema više one dece iz Voćina, tetka Dese, deda Đorđa, koji su rekli ne. A ovaj mu drži nož pod vratom, a on 7 godina i kaže ne. Neću se pokrstiti. Ja sam Srbin pravoslavac. Kada ćemo više slavim i da stignemo uopšte? Da kao Srbi koji imaju tu istorijsku ulogu i sada se zaista stvaraju tu neke, neke okolnosti vrlo čudne, doći u mogućnost uopšte, pa ne od ove izdajničke vlasti, to nema vajde ništa, on će samo da laže da gradi tu neke stadione, da lupeta gluposti i ko zna što kažete vi goli opstanak. I tu ni ne znamo kako će on sad pokušava po svaku cenu da kad ode u slasti da ostavi vlast ovim liberašima, a tu je problem jer narod zna da su ovi, oni ne mogu skupe 8% svi zajedno u svu mašineriju N1 i Nova S i bla bla bla. E, mislim šta je? Kad, evo, ljudi stalno me pitaju, a kad ćemo, Vuče, mi prvo pod bredan sami da se oslobodimo, a onda da denacifikujemo sve. Jer nama prirodno, Višeslav, pripada, po meni, cela Bosna. Ali ajde, naravno, prvo da idemo sa Republikom Srpskom. Da se ujedinimo s njim. Nama pripada, evo, ispravite me ako grešim, pripada... Republikom Srpskom krajinom. Republika Srpskog krajina. Nama pripada cela Crna Gora, ispravite me ako grešim. Da, ne grešim. Cela Crna Gora, ja se izvinjam što će nekom biti povređena. Pa što se izvinjava? Osećanja, ne. Tamo u Crnoj Gori, što me upoznao nekad, pa sam mu ja bio simpatično. Druže, vi morate da se inkorporirate u Srbiju. Pa ne možete da se... Neprirodno stanje. Ne smete da se izvinjavate zato što ste rekli da je ovaj zid plav, zato što jeste plav, a to što neko tvrdi da nije, to je njegov problem. Nemate vi šta da se izvinjavate. To jest ti.
znam, Republika Srpska Krajina, kompletna Crna Gora, Kosovo, naravno, tu nema, nema govora, i Bosna. I dobar deo Albanije. E, pa Višeslave, hvala. Kako da ne? Nema tu, ali mi smo dotle došli da će uskoro granica da bude ovde Dunav i Sava i Novi Beograd će biti van Srbije i Zemun i sve to. Ovaj, ako to zna, decidno tvrdite ili... To vam ja kažem da će to tako biti. Ako ostanemo ovakvi upoštrojeni, nikakvi kukavice gnjide, jer zašta će, a možda će čak i Beograd, to sam hteo da dovršim, da ode ili Hrvatima ili Mađarima. Jer šta će, još bi bilo i bolje, ja bih volao kao Trsteničani, kao iz Tromoravlja, kako su počeli zovu knez Tromoravski, ovaj, stalno pričam to da nama treba parlament za Tromoravlje. Mi nemamo nikakav glas ovde, vi ste sve pokupili, sve ste prigrabili. Nema nikoga iz naše kraje, oni što malo što je bilo, i oni pobegli za Beograd i neće više da se vrate. Niti dolaze, niti ih briga više, tamo nek pomre taj narod. Sam se vozio pre neki dan i gledam okolo, pa tamo treba samo za Trstenik milijardu evra da se obnovane zgrade, krovovi, ono je sve porušeno, a to je bio najbogatiji grad posle Celja, statistički gledano, u bivšoj Jugoslaviji. Ali Višeslav, on će sada na stadionu u Loznici. Pa znam, da stuca... Na stadionu u Užicu, da ovaj stuca. On će da stuca na idiotski nacionalni stadion. 900 miliona evra. Ali pasite, taj... Ali nije problem u tome što ali će on to da radi, nego što mi to ćutimo i trpimo. Znam, ali taj stadion je kopija. Jer ovi kojima se... Španskog kluba Atletik iz Bilbao. I on košta 270 miliona evra kad ga Atletico Bilbao izgradio taj stadion. A ovaj, koji je kopija... Ali kod nas je skupa radna snaga. Naši ljudi dobro zarađuju, pa mora više da ih plati. I ko će sve da se to ugradi? 630 miliona evra. Višeslave će da se ugradi on, ali neće da pomogne srpskom seljaku ni u Smederevu, naravno, ni u Trsteniku. Ne, nigde. Ne. I sad, pa ste sad dok smo došli. E onda krenu da me nerviraju moji, naši Srbi. Pa kako, ako sve to znaš? Ako sve to znaš, jer ja mogu da pričam, ja mogu svaki dan da pravim emisije, mislim, to će biti naporno, ja ne mogu, ja napravim između 10 i 12 emisija mesečno, a i to je, i to je puno, pa znate sami koliko dok nađete gosta, pa se pripremite, pa ja mogu pričam svaki dan, 24 sata dnevno. A kad nema akcije, ništa. Zato što nemamo političku partiju koja bi bila prava srpska, ne postoji ni jedna, svi ovi su lažnjaci, sve je ovo potpuno besmisleno i beskorisno, to jest ne samo da je beskorisno, nego je zločinačko i štetočinsko. Svi ovi Dveri i ovi koji su u parlamentu, kako se zove oni, zavetnici i sve ostalo, to više štete čini nego što koristi donosi, jer legitimizuju zločin i saučestvuju njemu. I to isto sutra mora da dođe do kazne svih tih, ono što smo pričali ranije. Jer te moralne stvari, tu morate dovedete nekoga ko je, ali pravoga ko smeje da to kaže, ko predaje etiku. A ne kao moje koleginice u Meksiku koje predaju etiku dve, kojima sam ja za vreme ovoga, što je bilo 2000-2001. Kad sam tražio da napravimo, ne znam da li smeje da se priča. Smeje, pa, smeje, sad ne, smeje. Ja smejem, nego ne bih hteo da vam... Kad budu krenuli sa novom pandemijom, onda će opet da nas, ne, ali sad smejem. Ne bih hteo da vam ukinu Višeslav, program i to. Za pola godine kad bude bila nova da, pandemija, nova, onda nećemo smeti. Pa jesenas će već da bude. Pa verovatno, oni će da. Da vas zatvore sve kao pacove u eksperimentu. Ako i kažeš nešto protiv, jeste. Jeste. Ali hoću da kažem, ja sam tada tražio da na univerzitetu napravimo virtuelnu konferenciju o posljedicama od tih mera, ne COVID-a, ne znam ja, ali sam rekao možemo i medicinski da dovedemo ljude koji će pričati o tome, da vidimo šta je stvarno, ne ove priče po medijima, ali da razmotrimo etički, jer nam se 5 studenata ubilo. Momaka, pa i tebe i mene da su zatvorili kad smo imali 22 godine, 6 meseci u kuću, da ne smeš da izađeš nigde. A ti si navikao da jurcaš, da juriš, da pun si snage, dećeš, ono da... I momci se ubili. Bili divni i sportisti, i dobri studenti i sve ostalo, iz dobrih kuća. I to su oni živali u boljim uslovima. Zamislite one porodice koje su sirotinja tamo njihova, gde imaju 7 dece i jednu sobu. I kaže neka uče od kuće. Pa kako će kad imaju, nemaju ni kompjuter, a i kad imaju... kompjuter i internet, ima 7 dece, u isto vreme imaju časove. Ne može 7 predmeta, 7 škola da se to radi. To su bile strašne stvari tamo.
U Argentini kad sam bio, sam zapanjen pola spomenika ispred predsjedničke palate pokriveno stenama, velikim komadima kamenja na kojima su građani ispisali imena njihovih baba, deda, rodbine, koji su umrli od gladi, bez lekova, jer nisu smeli da izlaze 2 godine. Ja kad sam se pojavio, to je bilo kad su ukinuli mere konačno, kad sam se pojavio, gledali kao Marsovca, nisu mogli da veruju da je neko došao konačno u Argentinu. Isto je bilo u Čile, u Peru, sve pozatvarano, jer su to sve vlade koje su imale, nad kojima su ovi imali moć da ih, jer se tu eksperimentisali još gore nego ovde. Ovde je bilo 5 dana najviše, ili tako bilo? Izvinite, ovo je više slavina, što mislite? Kako mislite? Na ono zaključavanje, kad se nije smelo da izlazi. Nije baš 5 dana, bilo je ovaj više, onda se popustilo da bi onaj čuveni, naravno, protest kad je on izašao, kad je Vučić izašao i rekao mora ponovo, i onda mu se desilo da, ali ono što bilo 5 dana, nije očekivo. To je što je bio najbolji protest za svo vrijeme, kako se zove, te tog Vučićevog autoritarizma, jer je automatski tada bilo njemu jasno da je tu došlo 20.000 ljudi odjednom u roku od pola sata skupilo se ispred skupštine i zdravo. Došlo bi 200.000 samo kad bi bilo autentičnog vođe ili grupe ljudi koji bi rekli ovo su naši ciljevi. Ali više slavi, ali to ne možete jer nema niko... Ja pokušavam da ukupim. Ali meni se strašno svidjelo što ste vi ušli u grupu ljudi koja je oko Branka Dragaša i podržala njegov politički aktivizam. Tad kad sam video, tad ste još uvek bili u Meksiku, je rekao, to evo ga i profesor kod Branka. Da, ali nema nikoga ko bi se pridružio. Ja sam se odlučio da tu pomognem da se osmisli nova spoljnopolitička strategija. Verovatno ste čitali tekst i neke druge stvari. Nema nikoga iz Srbije. Iz dijaspore se javljaju ljudi, ali kažu nemoj ime da mi pominješ, bojim se za moju Srbiju. Eto, to je to. Pa nemoj onda ništa, jel nećeš ti ove spomenime? Ja sam rekao mora, sa javno mora, a ovde niko ne sme ni da kaže ni sviđa mi se, ni ne sviđa mi se, ni to je jedno džubre koje si napisao, nema pojma, pa nek me kritikuje, ne smeju reč da kažu. A to je moja specijalnost, ja sam doktorirao državništvo, državnu upravu, organizaciju države, državnu strategiju, to me najviše zanimalo kako se osmišljava za 100 godina. Šta je nama cilj za 100 godina da bude i kako doći do toga korak po korak za 5 godina, za 10, za 50, za 60? Šta treba da se postigne? Pa su preduslovi napravljeni da bi onda išli na sledeći korak. Ja vam kažem, kad se sve ovo uzme u obzir, kad se izanalizira akademski kako treba, ne ono kvazi, ne gluposti budalašne, Srbija kada bi se napravila... Kad bi se skupilo 10 ljudi hrabrih koji bi izašli na ulicu i to poveli, a ne da čekaju da ih ovi puste da drže govore. Pa kaže, nisu mi dali da držim govor. Pa bi se ubio, bre, da treba da molim Mariniku Tepić ili nekoga tamo da me pusti na govornicu, pa da mi oni kažu, nemoj ovo da pominješ, nemoj ono da pominješ. Čekaj, protiv nasilja ubijaju tamo Srbe na Kosovu, maltretiraju, ubijaju ovde narod. Rušeti sve. Nasilje nije samo fizičko nasilje, nego i mentalno, emotivno i tako dalje. Mi smo svakodnevno silovani već od 44. a da ne pričam pre. Ja uvek tvrdim da je silovanje počelo od Niške deklaracije, od Krfske deklaracije, kad smo mi utopili se, izvršili samoubistvo kolektivno. To je tada viđeno drugačije, ne krivim te ljude toliko, ali... Trebalo je da imaju kao državnici viziju šta će to da bude za 100 godina. Višeslave, pa kako je vama ličilo kad je ono počelo? Kad je počelo, videlo se tu da je tu ogromna količina nezadovoljnih ljudi. To je bilo autentično nezadovoljstvo. Kraj priče. Znači, autentično... Nije bilo nezadovoljstvo. Naravno da je bio element nezadovoljstva. Da. Delić nezadovoljstva, ali je bio užas. Ljudi su bili užasnuti. To ih je pokrenulo. Užasnuti događajima. Ne, nisu oni bili nezadovoljni time. Kako, oni su bili užasnuti time da je dete ubilo drugu decu, da ne ulazimo u sve te detalje, da li on bio monstrum ili nije i šta se sve dešavalo, ali je činjenica da je dete, po našoj definiciji zakonskoj, ubilo drugu decu. I da je tamo mladić išao niz ulicu i pobio gomilu sveta koje nije imao nikakve veze sa njime, niti jednostavno se zadesili tu. Znači da su ljudi shvatili
u dubini svojih osjećanja, duše, intelekta, znači sve se to složilo, da razumeju da se nešto užasno desilo i da je to samo posljedica, da je to samo manifestacija jednog stanja opšteg u kome sve vri i da se samo čeka da to sve pukne i da eksplodira, da kao vulkan dođe do erupcije. I ljudi su izašli iz tog očaja, iz užasa, zato što su jednostavno morali da se nađu sa drugim ljudima da bi se u zajednici, eto tu se vidi ta moć zajednice, osjetili bezbednijima, sigurnijima, da ima budućnosti, da ima nade. E tu je to skrenuto protiv nasilja. Ne radi se tu o nasilju, jer nasilja ima, već smo pomenuli različitih vrsta. Neko nas uništava ovde već 50 godina i posljednjih 10, 12, 13, koliko od recimo 2000. godine, intenzivno nas ubija, vrši genocid nad srpskim narodom i nad srpskom državom, a ne radi ništa nasilno u onom smislu da izvadi pušku pa da nas pobije. Ali nama odumire stanovništvo, umiru deca bez lekova, umiru starci od gladi, od žeđi, od nemara, jednostavno iznuri se organizam, oni jadni pokušavaju da žive, da prežive, ali i godine su u pitanju sve i kad nemate adekvatnu negu, ishranu i sve ostalo, vi jednostavno se ugasite pre vremena. Onda imamo taj odliv mozgova, odlaženje ljudi vrhunskih i drugo, ove, da kažem, proste radne snage, majstora, medicinskog osoblja i tako dalje, koje je neophodno za državu da funkcioniše. Ajde vi u Beogradu i nekako imate iluziju da se nešto... Iluzija. Iluziju, naravno. Ali ako nemate pare, i ako nemate vezu, isto nema lekara ovde, isto nema bolnica ovde. Nego morate da bi sebe ili svoje dete ili nekog koga vi volite smestili negde, neko drugi mora da bude skinut sa tog spiska i da onda umre bez lekova, bez nege i tako dalje. A ovo je normalno stanje, nije ovo rat pa da imamo 200.000 mrtvih i ranjenih i tako dalje. Nego u ovom stanju bi trebalo svako ko je bolestan da ima mesto i kod lekara i bez čekanja i operacije i sve ostalo. To je nasilje. Zašto se o tome ne priča? Nego su se usredsredili samo na ono što znači razoružanje. Znači da budete potpuno nemoćni, ali i tu nema nikakve odbrane. I ono što slušao sam u emisijama ovde sa gostima, da se priča o tome da svako treba da ima pušku i ovo ono. Ne vredi ni to. Zato je država stvorena. Država postoji, to je funkcija, mi smo to zaboravili, to nam se ne... Ovo više nije država, zato i kažem, logor. Zato i kažem, našu državu smo dali olako u ruke dželatima koji su nam je oteli. I ona je postala, to sam već milion puta rekao, ne znam da ljudi to kapiraju, država koja treba da bude instrument zaštite i oružje za odbranu naroda, zaštite, nege i pažnje, potpomaganja, da bude to država kao oruđe i država kao oružje u smislu policije, vojske i svih ovih drugih službi, oružje zaštite fizičke naših života, da nas niko ne pobije, da nam ne ruši zgrade, da nas ne bombarduje i tako dalje. U okviru toga i diplomatija kao oružje. A oni su diplomatiju pretvorili u kurvarluk i u šoping. Tome služi. U 99% slučajeva. A ne da bude oružje naše države u inostranstvu, da steknemo saveznike jasne i konkretne koji će da onda, iako smo i mali i prilično nemoćni, a sada potpuno nemoćni, ali da uzmemo da je Srbija ok, sve sređeno, mi smo mala država. Čak i kad bi se skroz ujedinili sa svim srpskim zemljama, opet smo relativno mali za velike sile u svetu, ali kada bismo imali saveznike prave, sa kojima smo sklopili ugovore međunarodne o savezništvu, sa klauzulama koje kažu to, to i to, u tom i tom slučaju, tako i tako i sve ostalo, niko ne bi smio ni da nas mrko pogleda. Zamislite da smo mi zapadni Berlin unutar NATO okeana. Ako shvatate paralelu, u zapadnom Berlinu, usred istočnog bloka se živelo carski, bilo je najlepši život, svi su hrli u zapadni Berlin. Ovi klinci neka potraže na internetu šta je bilo i kako je bilo.
najluksuzniji život, sve su imali. Niko nije ni prstom uperio u njih, jer se znalo da ih štite ovi. A oni su bili usred nemačke, sovjetske trupe oko njih, sve druge zemlje na istoj strani. I opet to ostrvo postoji. Srbija može, kad bi imala dobru diplomatiju, dobru vlast prvo. I onda dobru diplomatiju da napravi ugovore, da nas najveće sile sveta kao zvanične saveznice pretvore u primer, ne zbog toga što oni nas vole, nego što to njima je korisno. Ja bih tako postavio stvari, da sam ja ministar inostranih poslova. Znam, ali da, to je čekajte, nije utopio, ne, nema utopije u tome. Nema utopije u tome. Dobro. Apsolutno, zamislite to. I onda da i Kinezi i Rusi i Brazil i Argentina i Meksiko i svi drugi kažu niko ne sme da ono što je... E to je drug, na njih u redu, ne, Bože, nego sam mislio na ove raspali zapad. Oni bi nam krv pili na slamčicu, što se kaže. Izvinjam se i vama i gledalcima, ali kada vi imate, pa zato kažem, saveznike i za njihovu korist, jer bi onda značilo, vidite što znači biti prijatelj sa nama. Pogledajte Srbe. Mi ih pomažemo jer su bili, a ti postaviš to, bili su prvoborci u borbi protiv ove veždaje. Bili su najveći heroji, najviše su stradali, najviše su doprineli. Narod nikad nije posustao. Njihove gnjide od vladara svih vrsta su se prodavali ovim zločincima i monstrumima, ali narod nije i taj narod mi štitimo. I pogledajte kad mi štitimo kako izgleda. Pa sve bi bilo drugačije. Ali vi morate da imate prvo ljude, kako je tovariš Stalin govorio, kadri rešaju sve. U kadrovima je rešenje svega. Morate da imate ljude koji imaju, da ne kažem šta, da stanu jasno i glasno i da kažu to i to, tako i tako i tako, za to i za to i za to. To jest za Srbiju, za Srbe i za 100 godina unapred, za 1000 godina. Da se planira. A onda morate da imate sistem, jer oni sad pričaju srušiti bilo koga, nema veze, da li je Vučić, da li je Tadić, da li je... Ako sistem ostane isti, ništa se neće promeniti. Pa sada nekim čudom, evo da ja imam ovo, da je čarobni štapić, ja kažem Ćiri Vučiri, i nas dvojica smo sada predsjednik i predsjednik vlade. Opet ništa ne možemo da uradimo, jer je sistem napravljen tako da sve ruši, da sve uništava. Pa mislim, ali nemamo ni kadrove. Imamo. Dobro, ne. Imamo kadrove, ali nemamo ove lidere. Ali nemamo glavne. Ove lidere i drugo, imamo hrpu bespotrebnih, olinjalih, dupljaka kadrova koji će hteti da se pridruže. Naravno. I onda ti tu treba tu ali da gledajte, filtriraš. Ali gledajte, mora da se ima tih 10-15 ljudi što se i okupilo oko Branka Dragaša. To je velika stvar. Kažem. Zato se vraćamo na to. Zato ja sam ovo promenio malo. Da vratim to, tu su se okupili vrlo kvalitetni ljudi, ali tu mora da krene ta inicijativa da se zaista nešto krene da se radi. Jer mora da se dođe na vlast. Ne radi vlasti, nego radi opstanka. Mi nismo sada nije situacija da sad, ja bi sad malo ukrao pa da napravim, ne znam, vilu u Trsteniku ili ne znam nijak gde, da kupim stan u Beogradu, pošto ja nemam, nikad nisam hteo, niti želim da imam stan u Beogradu, jer mi se ne sviđa ovde da živim, smatram da nije udoban grad i lepše mi je van. Drago mi je zbog prijatelja, zbog divnih ljudi koje znam, ali meni je ovde naporno. I nije mi to san kao većini ljudi da nađu neki stan u Beogradu. To je vrhunac srpske političke misli je da se nekako dokopa stana u Beogradu. To sam čuo milion puta da mi se hvali, ja konačno, ali ne mogu kad su mi dali stan. Pa pre onda, pa i robu su dali kavez. Tigru su dali kavez, ali oni dalje kad bi imao prilikom bi zbrisao isto kavez. Ali da se vratim na ovo, bitno je da se ta grupa ljudi da napravi, kako da kažem, političku organizaciju koja će da se bori da dođe na vlast. Jer to je bitno. Nije sada stvar u tome, to sam počeo pričati, da ja sada ukradem nešto, da ja sada vilu na Dedinju ili ne znam ja. Jer to ništa neće da znači u opštoj propasti i u nestanku naše države i naroda. Jer sutra ćemo ili biti pobijeni, ili će to da odu u neku drugu državu, da će ovi drugi da nas isteraju. Mogu da imam 5 vila na Dedinju, ali će sutra doći neki Hrvati, Muslimani, Šiptari, Milogorci i da nas sve razjure ovde. Mađari,
Iako se smatra kao da su oni nama prijatelji. Nisu bre, oni imaju svoju jasnu ideologiju, pouzmite, pogledajte njihove sajtove, pogledajte njihove zvanična dokumenta. Mada Orban kao Orban ima antiglobalističku liniju. Za Mađare, ne za Srbe. A oni smatraju da je Mađarska do ovde, samo preko reke je Mađarska. A da ne pričamo tamo sve. Ja nemam ništa protiv, nek uzmu sve do rijeke dole, baš me boli ćoši za Hrvatsku. Uvek je bila deo Mađarske, ali nama ne može da bude to. Mi je Orban zato što je protiv Vašingtona, a ovamo je uzima Zemun. Pa ne može to. Ali hoću da kažem, nije dolazak na vlast više pitanje tih privilegija. Pa ću ja da budem ministar, pa ću ja da budem ekscelencija, pa ću ja da imam vozača, pa ću ja da imam kabinet. Čoveče, nama je došlo do tog trenutka da mi nećemo imati ne samo kabinete i ministre, nego nećemo imati ni sećanje na državu i na bilo kakve te privilegije. Bićemo opet oni Srbi u austrijskoj carevini koji su bili samo prosta radna snaga, to je topovsko meso za zaštitu Beča od kalifata. Mi moramo to da shvatimo, da sutra ovi koji će doći na vlast moraju da budu svesni da njima nema spavanja, njima nema kabineta. Kakvi kabineti? Pa ti moraš da budeš na polju, da radiš, da ideš svuda, sve, svako mora da bude angažovan u potpunosti. Nema odmora, to će biti surovo. To će morati samo najžešći naši ljudi da se pojave. I to ja molim iz običnog građanstva, pa nama je bolje, pa Karađorđe je bio seljak, svinjar. Pa je postao pasujec, pa uzmite, čitajte, i ove kažem, ja volim Njegoša, ali je odličan i ovaj Šekspir ili koje god već to pisao, nije bitno, delo je bitno. Henry V, uzmite, pročitajte, ovde neće da daju te predstave koje uče ljude, jer pozorište je katarzična stvar, ona je napravljena da nas uči, da mi kroz tu glumu prođemo to što, ne daj Bože, da treba da prođemo u pravom životu. Da bismo se osvestili, da ne izvadim ja oči zbog greha sebi, kao kralj Edip, nego da shvatim, to je rezultat, to će biti, morat ću samom sebi oči da iskopam zbog toga što sam to i to radio. To je suština drame prave i pravog pozorišta, prave umetnosti. Henry V, kad je bio prestolonaslednik, bio je kurvar, mlad, pun snage, princ, pare, sve je imao. Jurcao, bio budaletina, mlatio praznu slamu sa onim super likom, sad mi je stao mozak, jer se to ne mogu da setim, nije ni bitno, komičan lik. Hoće to kad se pređe 50. Pa i da, tačno. Ali je odličan lik u Šekspirovim ovim delima, koji služi za to malo da razvodni, da razveseli i da navodi na te malo lepršave teme i na greh i to. Ali onog trenutka kad je došao glasnik i rekao mu, kralj je mrtav, živeo kralj, klekao pred njega i rekao, vaše veličanstvo, on je u tom trenutku, to je Šekspir fantastično prikazao, taj preokret. Prezupčio. Prezupčio, baš. To je kad to urade dobri glumci, pravi, ne ovaj šljam koji se ovde kod nas prodaje za glumce, koji pričaju neki akcent koji treba bude trstenički ili moravski ili ne znam, kosovski, a pričaju, jao Bože, pobogu, ovo ono kao u Beogradu u 21. veku, potpuno neautentično i ne može da se doživi ništa kao istinito, ali kada dobar glumac to glumi, potražite na internetu, da vidite kad ta transformacija ličnosti, kada on shvati, ja više nemam ne samo vremena za jebanciju, nego nemam pravo na to. Nemam pravo više da pijem, da jurcam tamo po žurkama, po gozbama, da se silim. Ja sam sada kralj. Ja sada vladam ovim narodom, ovom zemljom. Moja dužnost je da obezbedim da budu sigurni, bezbedni, da dožive blagostanje koliko je god moguće pod tim uslovima, da su slobodni, da rade, da žive svoj život, da odaberu, sve dok ne krše one fundamentalne zakone. To je fantastično. I bio je najbolji kralj. Jedan od najboljih kralja. Mislim da je Edvard III. Bio bolji, ali ovaj je bio fantastičan.
E to je Šekspir, jer to ostalo u nacionalnom sećanju. Mi nemamo nikoga ko se bavi tim, ko je dramski pisac, da napravi dramu dobru o Karađorđu, da napravi taj... A ne, ne, hoće oni da naprave... Ali ono bombastično. Ne, hoće oni da naprave dramu o nekom, o nedostatku... O nedostatku pravne države. Naravno da nama nedostaje pravna država. To nikome, da, svima nedostaje. Svima nedostaje pravna država, ali liberaši vole da se uhvate za, ovaj, za to pravna država i onda naravno 95% glumaca koji voli da bude društveno prihvaćeno i da se ovaj, malo, pošto znaju da su niža kasta. Naravno. A ja znam da su oni niža kasta. I oni znaju, bez obzira što dobiju naslovne strane i ovo. Znam, no, je da, i oni se, nek se ljute kako hoće, baš me briga, mislim što. I sad oni uporno hoće da zvuče i deluju kao intelektualci, mediji ih forsiraju da mi slušamo neke njihove priče i pričice, i onda dobiju pare da snime neku idiotsku dramu u kojima se pljuje srpski narod. Pa sve te serije su užasne. U kojima se pljuje srpska užasne. Država. Ili dobiju pare, neka produkcijska kuća dođe, da se sada snimaju serije gde sve kriminal. Pa čekaj, znači, imamo poplavu serija i pozorišnih predstava gde je sve ili kao nešto kriminogeno, Krimi Jimmy, ili imamo varijantu da se pljuju Srbi. Čekajte ljudi. Pa naravno da se nas, većina ljudi, zašto sad glumci misle kao, jao, svi nas nešto pljuju. Pa, brate, pljujemo vas 30 godina, da, pričate da su Amerika i Engleska fantastične, a oni zavili u crno ceo svet. Pa, ko je lud ovde? Da, zašto se raspade? Ne, mene užasava to stanje u toj našoj umetničkoj... Izvite što sam se sad ovaj razvikao. Ne, apsolutno, ja se slažem, ja podržavam potpuno i baš mi je drago, to tako nama treba. Mi moramo da se razvičemo, mi moramo da se oslobodimo stega, da pa čekaj, ne budemo da... više kao fini u salonu. Nema pa ne, salona, pa ne, mi nismo pa ne, više u salonu. Zašto je na protestima pola ljudi izviždalo glumcije, pa ti to vidiš, dođite ovi prijatelji sa ove strane. Pa naravno, brate, kad si rekao da je Aida, Al-Kaida, onaj film fenomenalan, a reč nisi rekao o prvom filmu koji ikada u istoriji u Srbiji snimljeno Jasenovcu, baš mi briga ko je bio raditelj, sa koliko je bilo para, da li mu je to pare dao Vučić ili nije, čovječe, baš mi briga. Prvi film u istoriji koji je snimljen o ustaškom genocidu nad Srbima, o kojima niko ništa ne zna. I drago mi je kad sam čuo da su odeljenja iz cele Srbije koja su išla na projekciju tog filma, da su tu deca masovno plakala. Ja, pa naravno. Ja sam plakao kad sam gledao, to je strašno. Pa ja sam ne gledao Daru iz Jasenovca. A ja objašnjam vam, čerki moje, ali rekao, to je bilo još gore. Rekao, ovu dramu i ovo što ste videli, sad oni meni znate pričaju, pa dobro, mala nije nešto odglumeno, gledam, ti bre normalan čovjek, bre budalo, gledaj kontekst, gledaj u čemu film priča, sad ti si vidio da ona nije napravila par grimasa dobro, pa đubre jedno bre, kako ti nije sramota, idi crkni tamo dole, u svom... užasava isto... Pošto sam ovde sa Karaburme... U tom negiranju nečega što je tragedija. Izvinite. Ajde, kad idete autobusom gradskim, pa prolazite onda gde je spomenik despotu Stefanu. Dođe mi 100 puta da siđem i da ga srušim i da ono sve... Što? Ono je užasno. Dobro. To je bio najveći naš vitez, najplemenitiji, omiljen u celom hrišćanskom svetu i na zapadu, u papističkom svetu u to vreme. Još nije bilo ovih protestanata, znači cela ona druga strana papistička je njega obožavala, bio je ideal, slali su svoje sinove da budu paživi kod njega, da se uče dostojanstvu, finoći, to se čitala poet, oni su bili, to je ono što bi ja želeo da vidim, ratnike snažne, ne samo da idu teritorijalno, da se napucaju, da onako izgledaju, da se, a onda kuće zalaje, oni pobegnu ko strine. Istog trenutka, to se vidi svuda, nego da istovremeno bude i što bolje razvijen da radi to na fizičkom, da bude borac, zaštitnik, čuvar, ali istovremeno da kultiviše i to što je despot Stefan nama postavio kao uzor i poeziju i umetnost i arhitekturu i prefinjeno ponašanje na dvoru. Pa to su fantastične priče koje se pričale do Španije, do Portugalije, o Srbima i o despotu Stefanu. A oni mu napravili onaj spomenik, pa pogledajte ga na što liči. Kao da ga je neko nedoučen pravio, mislim, zamisao pravio, a onda ga još više nedoučen izlio. Na što vam liči taj spomenik? Liči na ruglo.
ne dočarava despota Stefana, vidi se da je sklepan, izgleda mi kao oni filmovi o zombijima kad oni sklepaju neki oklop, onako tek da se zaštite da ih ovi zombi ne ujedaju. To je sramota. A kako da dočarate, ili isto ovaj spomenik Stefanu Nemanji, meni se ne sviđa, jer tu treba da dočara neke druge stvari, tu veličinu. Maskulinitet, tu, veličinu, grandioznost. Ovaj ovamo, ali Stefan Nemanja, na primjer, treba da dočara oca nacije, čoveče, da dočara čoveka koji je obezbedio u svog sina Svetoga Savu tu državnost, samodržavnost Srbije, veličinu, iako smo mi imali pre toga. Kako to da niko ne napravi? Kako to da se napravi ta neka drama o tome? A znate šta je paradoks? Jedan od tih ličnih jedan od tih ličnih ambicija Vučića i da on ostane zapamćen po ti neki, da on ima jednu zaostavštinu o kojoj će se pričati i da se njegovo ime pričat će se, to je sigurno, to pozitivno neće. Spominje u istorijskim knjigama. Da, to neće sigurno, ali... A ja, evo ja sad, nema veze, koliko on bude vladao. Evo ja tvrdim, više slovako pričam vama i gledalcima javno, moje mišljenje da će on završiti na gorem đubrištu političke istorije nego recimo Čeda i Čanak. Pa naravno. I to vrlo očigledno. Brzo. I to će ga najviše ispljuvati ovi kojima je služio. To je činjenica. Jer mi ćemo morati, ako budemo pravu vlast imali, prave istoričare, prave srpske, mi ćemo morati to da doteramo da ipak bude dostojanstveno, bez obzira na svu kaznu i na svu istorijsku kaznu koja mora da mu se dodeli u tim procenama i političkim i državničkim koje ne postoje u stvari, to je sve jeftina vašarska politika, mi moramo da obezbedimo da o našem pričamo dostojanstveno. To moramo da prevaziđemo, tu više ne sme da bude tog prostakluka i tako dalje. On je ipak ali vladao... Ali mora da se kaže šta je... Ali mora da se kaže, naravno, sve mora da se dotera kako treba. Ja vam kažem da će više da ga pljuju i najprostačkije upravo oni u koje je, što se kaže, oči zavio u njih. Njegov evropski put i evropska zajednica i tako dalje, koje ne postoje. Ne, vi vidite da se mi prepuštamo isto naše živote, do duše, ja živim van, ali isto, jer ovde mi je sve, da kažem. To je činjenica. Ja bih da je sve savršeno u Srbiji, verovatno živao negde van, jer me zanima da ispitam taj svet. Da vidim kako žive i u Japanju, ja sam i bio do sada. Znači, da je ovde savršeno stanje, ja bih isto tako voleo, takva mi je priroda, da odem da vidim moj intelekt traži to. Ne bih volio da sedim samo, ja volim moj trstenik rodni. Ako biste bili član vlade, Višlave, morali biste... Dobro, to je druga stvar. Mislim, to je sad abstrakcija apsolutna, ali mislim, hoću da kažem da je recimo sređena država, da mene to ne zanima lično, ja se bavim drugim stvarima i imam druge zanimacije i interesovanje, ali bih volio da putim i svu decu bi slao obavezno, čim napuno 18 godina moraju da budu godinu dana van negde. I to na lutriju. Da naša ambasada ih prati, obezbeđuje sigurnost, sve to, ali da budu u svakoj zemlji sveta i da ih šaljemo svuda da rade, da zarađuju, da vide kako je tamo, da bi mogli da cene ovo što imaju ovde i da bi naučili nešto pa da to donesu i unaprede našu kulturu i našu civilizaciju. Ovo, Višeslave, iz vaših usta u Božji uši. Daj Bože, ja bih tako uredio. Jer ja sad... Jer je to neophodno. Znate kad sam ja krenuo da ovaj cenim Srbiju? Kad ste otišli van. Posle 6 godina života i rada u Sjedinjenim Američkim Državama i posle boravka 2 godine u Velikoj Britaniji, koje su dve industrijski najrazvijenije zemlje, mislim, ono, dve najpoloni, i da radiš, i da imaš kola, i da izdržaš porodicu, i kola, kuću, stan, šta god. Naravno da sam zaključio ono što sam zaključio. Naravno si imao šansu da idem i posle. Većina naše dijaspore... I imam šansu da idem i sad. Da. Ne pada mi na... I treba da postoji šansa. Sada nije situacija, ali mislim u idealnim uslovima bi trebalo, jer nema, ne možete vi da se razvijate ako ste zatvorite u same sebe. Imamo današnju Severnu Koreju, imamo iz istorije u 19. veku Francija se zvao predsednik Paragvaja. I on je, ne znam, 50 godina vladao, tako sad se ne sjećam svih detalja, on je zatvorio Paragvaj, koji je ušao u Paragvaj i nije mogao više da izađe.
To se desilo raznim istraživačima u to vreme kad su išli ovi biolozi, botanisti, geolozi i tako dalje, pa dođu da mogu 20 godina da izađu, da se vrate u Nemačku, Francusku, odakle su došli da istražuju to. Jer ih je on sve uzimao, ali nije davao niko da izađe. Napravio dobru državu, mislim, oni su danas vrlo solidni i tako dalje, nije bitno, ali ništa se nije razvijalo, jer je sve ostalo onako, jer vi ne umete, kad se ne poredite s nekim, ne možete da se razvijate. Jer oni kad idu u teretanu, da svedemo to na najveću vulgarnost, oni momci koji se koji bilduju da se napucaju ono što se kaže narodski, on se upoređuje, on gviri, gleda onog tamo koji je najveći, da vidi šta on to radi, da bi ja sad svoje mišiće i ove devojke koje se šminkaju, to se one gledaju nakaradno u današnjem vremenu, ali gledaju kako ove druge radi, da bi se uporedili, da bi bila lepše i tako dalje. Znači to i kuvarice, domaćice sednu pa upoređuju vezove, jela, pa se hvale, pogovaraju to. Jer vi ne možete da se razvijate ako ste se odlučili da to bude kao egipatska umetnost, na primjer. Ona je bila ista 2000 godina pre Hrista, 3000 godina pre Hrista, i ista je bila u vreme kad je Kleopatra umrla. Izvršila samoubistvo pre 50 godina pre Hrista. Znači, 3000 godina ništa se nije promenilo. Svi su ono stajali, znate kako već, niko ništa novo. Jedini koji je promenio je bio jeretički faraon, sad mi ne stao mozak, što je pomerio i prestonicu Akneteon, ili kako već beše. Akenaten. Akenaten, da bom. Da, da. I to je trajalo 20 godina, otprilike tako nešto je vladao. I tu je bila jedna promena, zato je ona Nefertiti statua tako veličanstvena, jer je bila u 3000 godina, niko nije se setio da napravi statu onako kako je ona napravljena, nego su isti na isti kalup, niko nema ličnost, niko nema različitost, niti bilo šta. Znači, nama je to potrebno, nama je potrebno kao Srbima, generalno ljudima, ljudskim bićima, sloboda, kreativnost, ali ne može da se razvija, jer čovek se često zadovolja, dobro, za koga je? Dobro, i ovako, nema veze. To mene ubija ovde, kad mi pošalju nešto. Pa mora da se dotera, mora da se ispravi gramatika, mora da se ispravi interpunkcija. Da. Ma, štampaj to, šalji dalje. Neću, ne mogu. Dobro, to je deo... sve opšte propasti naše, to deo znam. Deo našeg folklora... Ne, dobro, deo našeg gena je jedna vrsta određene aljkavosti, ali nismo aljkavi. Nismo aljkavi kada odemo u drugu zemlju, koje znam, radimo na istom. Sve ljude koje znam, gde sam živao po svetu, niko nije aljkav. Nego je svako precizan do posljednjeg zareza, do posljednje tačke. Pa zamislite da ovi programeri naš kaže, dobro, jako je, nema veze. A ono program ode negde, ko zna šta napravi. Nema, ne može da se bude aljkav. Kad vam donese konobar ručak koji nije dobar, vi ćete da ga vratite, neće da platite. Zašto onda dopuštite da vi svoju, ne vi i ja, nego generalno, da bude, nema veze, kako prođe, nismo ni zaslužili bolje. Znači, to su te neke stvari koje su nama neophodne da mi to unesemo u našu psihu, da deca rastu shvatajući da je ovo njihova država, da su oni obavezni, ne samo da imaju prava, kao što ih sad uče, pa ja čujem u komšiluku, dečica kažu, ti kršiš moja prava roditelju. Ja se zaprepastim. Gde je tvoja obaveza? Gde je tvoja dužnost? Jednom komšiji meni, par meseci došlo mu nešto u sinu, a nije baš detenci, kaže, ti kršiš moja prava. Kako je zavalio šamačinu? Lepo su sad u super odnosi, malo tada ne pominjem. Da, pa kakva prava? Prvo idu obaveze, jer oni su to preokrenuli. To je u parku. Obaveze, dužnosti. Pa onda, kad se ispune, kad ti dokažeš da si to uradio, onda možeš da pričaš o pravu nekom. Dobro, na osnovno ljudska prava, na život, na imovinu, to sve se podrazume, ali ti možeš da dobiješ neku nagradu, ono kao što smo pričali malo pre za kaznu, za to sve, pa i ako se pokaješ, opet kazna sledi. Pominjao sam Dostojevskog, zločin i kazna. Ne može samo zločin, pa ja meni sad žao, a ona baba mrtva. Pa šta njoj to znači što je tebi žao sad? I sad treba da se usredsredimo, to su radili od 60-ih, 70-ih godina na zapadu, naravno u Americi, gde se onda osjećanja i to duhovno stradanje ubice više ima vrednosti od onoga koji je ubijen. I sada se više pažnje posvećuje tome
meni koji sam monstrum, koji sam, patološki lik, znači psihopata koji sam seckao nekoga u živu i tome, i sad sam ja u zatvoru i sad ja preživim i oni šalju 10 psihijatara pa na terapije, pa na ovo, pa na ono, da bi ga kao utešili jer on pati. Pa i treba da pati, zato je stavljen u zatvor. O tome se radi. Mi moramo da shvatimo da mora da postoji kazna, ali mora da postoji nagrada. Znači, kada ispuniš svoje obaveze, svoje, ono što je moranje, obaveze i dužnosti, onda može da sledi nagrada u toj sferi, da li je biznis, da li je nešto. Oni sada daju te kredite, ljudi stucaju to na gluposti, a to treba da bude garancija samo ako ti obaviš, budeš uspešan u... Generalno, vidim to kako radi, ja sam i time se bavio, pa sam u drugim zemljama bio, oni daju pare ovako ljudima da pokrenu biznis, ali bez kontrole neke. Da. I onda pa ih navedu, da bi se oni naravno, naravno da, bi se, da bi imali dužničko ropstvo. To je bilo, ja sam ljudima pričao, nemojte to da radite, morate da taj, ja bih drugačije uradio, da banka garantuje isplatu i moramo da imamo našu banku koja će to sve da radi, da finansira naše, ali ne da daju samo pare onako, nego kad svaki korak da banka to plaća, a ne da ovaj uzme pare i onda kupi bundu ženi. A na kraju bankrot i onda je dužnički rob. A nama ne trebaju robovi, nama trebaju slobodni građani. Slobodni građani, domaćini, koji će da budu samosvojni, samostalni, samodovoljni u velikoj meri i da budu deo jednog sistema slobodnih građana koji će da učestvuju i saučestvuju u upravljanju državom time što će se mešati, ne mešati u onom lošem smislu, nego se uključiti, bolje rečeno, u to donošenje odluka koje će onda da izvršavaju ovi na vrhu u vladi, u vlasti i bit će strogo kontrolisani raznim mehanizmima koji postoje, koji su kod nas isto zaboravljeni, o tome mogu da pričam dva sata. Ceo sistem mora da se menja. Jer samo tako može, to se vraćam sad na ono što smo pričali, da nije sada stvar u tome da samo se dođe na vlast, nego mora da se promeni ceo sistem. Znači, mora vlast da bude samo tehnička, ono što se slažem sa Brankom Dragašom, o tome smo pričali kad smo to pokretali, da bi ta tehnička, ja uvek kažem, delovodna vlada, privremena, kako sam ja uvek govorio, da nije samo prelazna, znači prelazni period, privremena, da se zna odmah da je ograničena vremenski, i delovodna vlada, da samo vodi delo koje će da obezbedi da, da se ne sruši sve, jer je sve tako klimavo da bi se srušilo za dan. Ne, ljudi u stvari uopšte onda nisu svesni da su, da sve ove koje Vučić drži trenutno na ovaj platnom spisku, da su to najveći miševi koje ne mogu, naravno, da zamisle koliko, a mi se plašimo njih, tih miševa. Upravo to. To znači, mene kad bi ta srpski, niskost... Kad bi srpski narod znao koliko je sad svako... Dobro, mi smo, ajde, ovaj novinari smo malo više upućeniji, pa znamo ljude, pa znamo, pa čujemo abrove, pa gomilo tih stvari što se sada priča o tom emisiji, to je više trač ovaj rubrika, nego i moraš civilnim rečnikom da se služiš koliko god je više moguće. Ali kad bi ljudi znali kolike su oni gromade i moralne i umne u odnosu na prosečnog miša i SNS-a koji samo trči i obavlja zadatak, a Vučić mu daje ovako mrvicu, posoli malo tu da se svi oni skupe kao muvena govna. Kad bi oni znali koliki su to miševi, pa stideće se ljudi samih sebe kad se sve ovo promeni. I reće kako je moguće da jedan Đinđić mogao da nas onako zavuče. Kako je moguće da jedan Tadić bio predsjednik? Ljudi, on je koliko dugo bio? 8 godina. No, ima je 2 mandata. Da. Da je 8 godina. Da je ovaj mogao, da je Toma Nikolić mogao da bude predsjednik države. Da nam je Ana Brnabić... Zato ga nisam pomenuo. Dobro. Ja ga nisam namenuo. Ja biram reči. Ja sam vrlo precizan u svemu. Zato ga nisam pomenuo, pa ko bude pametan, on će da shvati. Dobro, vi ste sada pomogli mnogima. Pa da nam Ana Brnabić bude predsjednik vlade. Pa zamislite za 100 godina kad bude pisana istorija i kad uđu u muzej i budu slike naših predsjednika vlade. I tu stoji Ana Brnabić. A morat će posebna jedna... Od slobe na ovamo. Ja
majke mi Višeslave stiče muca, kao da smo prokliti. E, onda sam promenio mišljenje. Onda sam premao što rekao... Nismo okay, prokliti, nego smo prokliti. Neaktivni, ne bavimo se sobstvenim životom. Pa to se sada to svodimo na tu interpunkciju i ovo. Upravo to. Ma ne, nije on to, pusti, ajde, vide, daj mu, to je ono što od malena, kad sam ja bio mali, kad su i moja mama me molila, pa pusti pametni i popušti, ja sam bio tvrdoglav. Ja nisam, kad sam bio u pravu, kad sam ja mislio da sam bio u pravu... Ja sam najviše mrzao tu rečenicu. Ja isto to. Ja sam uvijek govorio moja... sebi, ja ne sam da popustim ako sam, pa baš zato što sam pametni. Upravo zato što sam pametni, apsolutno. Još ako sam na pravednoj strani, na strani istine, tek onda, i onda nisam hteo da jedem, recimo. Oni su muke mučili dok nisu pristali da... Bila je slava jedna. Takva je bila diskusija između mene i mog deda ujaka, mislim, pokojnog, gde je on rekao pametni popušta gluplji nas. Ja onda njemu kažem, a tad, da li bi sam bio prvi srednji nešto, onda će glupi da zavladaju svuda. Absolutno. I to glupi da bili. A on je nešto se pokunio, ne, zbunilo ga je to, jer ja, bio je drugi kontekst, jer je bila sad svađa sa nekim koji, stvarno je bio iritantan jedan lik iz mog odeljenja, ali uglavnom, nikad mi se nije svidela ta pametni popust. Ma kako, ne, to brate, je katastrofalna ako stvar. Ako sam ja u pravu, ako sam... I ako vidim nešto nije normalno kod tebe, prate, koliko god da si glup, nema šanse ti popustiti. Apsolutno. Ne, može, zato što upravo to se desi. Nesposobni, glupi, imbecili zavladuju. A to je nemoguće, to je greh, to je smrtni greh. Jer to navodi na propast države. Pa čak i meni, ako je dobro, ako sam ja nakrao se i ako sam tolika moralna gnjida, da je meni lepo što sam se nakrao, uzao neku vilu na Dedinju, sve to, na kraju i ta vila na Dedinju mi ništa neće da znači, jer će svuda, ja uvek kažem, Srbija će biti lepa zemlja. Znaćemo da je sve okej, da je ono osnovno okej. Kada vidite ministra da je na koncertu, recimo u Kolarcu, došao peške i da sedi sa svim drugim građanima i da sluša da je obrazovan toliko da uživa u klasičnoj muzici, recimo. Da je otišao u muzej sam sa svojom porodicom da obiđe muzej. Da sedi sa svojom porodicom i sa prijateljima u kafiću, recimo na Terazijama, u Moskvi ili negde, i pije kafu i niko ne prolazi i kaže mu đubre, jedno, ne znam, pa ga psuje, pa da ne smije da ima 50. E, tada ćemo znati da nam je država dobra. Jer to znači da su ti ljudi plemeniti, pošteni, časni, da je to pravo plemstvo naše. Ovi sad pričaju o obnovi monarhije. Recimo, gluposti. Ali, hoću da kažem, nama treba plemstvo, nama treba aristokratija. Ali ne u onom smislu, tom naslednom, ja sam se rodio, pa sam sad ja njegova ekscelencija ili milost, ili ne znam ja, sve te titule, grofi i tako dalje. Su gluposti. Nego nam treba ona prava, duhovna. I to ovi ljudi pričaju, ono što sam ja pričao o Latinskoj Americi. To je reč koju često koriste. Vi ste aristokratija bele rase. Vi ste aristokratija Evrope. Da smo mi taj plemeniti sloj koji se samim svojim trudom, borbom, našim stavom, našim generalnim, iako mi imamo mnogo mane i svega toga, opet je taj glavni stav, nikako ne možemo da pređemo. Mi smo lično i drljavi, i prljavi, i kilavi, i nesposobni, i nemarni, i ovako i onako, i pustimo to, i pametni popušta. Sve to loše, užasno. Ali nikada naš narod generalno kao grupa, kao jedan korpus, kao onaj opšti duh naroda, nije prešao ovde, ovaj, na stolu ima jedna linija, ovde sada pred nama, na ovoj strani je zlo, a na ovoj strani je dobro. I Srbi idu tamo, idu, ali nikako da pređu. Nikada. Pojedinci da. Ali generalno nikada. Dok ovi ovamo, oni su na ovoj strani ili su na samoj ivici, ali su uvek ovamo. I kad nešto ekstra se desi, neki potres u istoriji, oni odu na 180. onaj stupanj. Hrvati, muslimani, šiptari. Pa pogledajte kako. U tome je razlika. Ja sam sada dao jedan intervju za ovaj QAnon na engleskom. Poslaću ti link. Pa sam o tome pričao. Dobio sam s celog sveta takve komentare, jer sam im naglasio. Razlika između... Ne. Ovaj pita, pa zar nisu Srbi... Kako je QAnon? Ko je to bio? Onaj SG. Okay. Poznati. Poslaću ti. On je jedan od vodećih... tih likova koji pokušavaju da umreže ceo svet. Ja sam se ubacio nekako... Antiglobalistički. Da. Dobro. Za Srbiju da tu neki glas dam, da bi promenio i tu sliku.
Jer on kaže, pa za nisu i Srbi nešto loše uradili. Da, da, mnogo je toga urađeno. Ali razlika između nas i ovih drugih je u tome što mi nikada nismo opravdavali to što je neko istrčao, pa čak i ako je bio vladar ili pojedinačno i otišao na ovu stranu i počinio zločine i neka druga ružna dela i nemoral i tako. Mi pričamo otvoreno svuda, pa evo mi ovde, rasturismo našu elitu takozvanu. A ovi neće, ovi nikada. Ovi možu da pobiju milion Srba u Jasenovcu. Oni danas pričaju da su to bili divni ljudi, pravi Hrvati, njihov blagoslov, njihov Stepinac, i za njih svetac. Pa zamislite, da li bi smeli da nekoga proglasimo za sveci, da ga stavimo ovde u crkvu Svetog Save, u hram Svetog Save, da mu bude grobnica, a da znamo da je pobio, recimo, milion Hrvata. Nikad to ne bi moglo da se... Možda bi moglo pod okupacijom da ima vojska koja će to da ubija ljude koji to neće, ali bi, niko više ne bi tamo išao, niko ne bi to... To bi bilo prokleto mesto, to bi bilo oskrnavljeno potpuno. E, u tome je ta razlika, jer vi kad vidite to... Ja sam radio jedan doktorat iz psihologije iz državne uprave, to u kombinaciju, u Meksiku, jednom privatnom institutu, i tema je bio Stepinac. Kako je moguće, oni su oduševili temom, kako je moguće da jedan pipak Vatikana u Hrvatskoj uspe da obradi celu državu i da celu državnu upravu, celu mašineriju države i instrumente i oruđa i oružja države upregne da služi interesu tog zla u Vatikanu i da istrebi jedan narod, da počini takve zločine i da to pretvori u blagoslov, u nešto što je dobro. I dan danas. I oni su učeli. Posle dve nedelje stiže mi mail od direktora, ona je bila direktorka, doduše žena, za doktorske studije i od direktora celog instituta. Privatni, potpuno su slobodni, divni ljudi, vrhunski, neverovatno. I kaže, imamo jednu zanimljivu stvar, da skratim priču, Vatikan je saznao za moj doktorat i poslao biskupa iz Vatikana da razgovara sa mnom o toj temi. I ja prihvatim da se vidimo i Bog zna kako, i onako vrlo diplomatski ja njemu kad je došao, on je došao u civilu, ja obukao delo. Jednog kolegu sam poveo, Amerikanca, da sedi ispred, da snimi kad sam ušao i da li ću da izađem, jer nikad se ne zna s njima. Nikad se da. I zadržali smo se 3 sata. I kad nas je kad su nas predstavili ovi doktori, ja sam namerno uzeo njemu ruku, zgrabio ga, on je pružio se ruku, ja sam ga zgrabio i poljubio, a on se otrgo i onda je rekao, ja mu kažem, padre, monsignor, a on, ja ne volim to, ja rekao, pa dajte blagoslov, naše crkve su sestre, znate, Firentinska unija, da ste proglasili u 16. veku da smo ravnopravni, da su blagoslovi uzajamno prihvatljivi, rekao, ja vas vidim kao svetog oca, ja se upripodobio sve, i ne puštam ga dok nije dao blagoslov. A on, direktor, jedan od direktora arhiva Vatikanskog, i predaje dogmatiku na Gregorijani, na Papskom univerzitetu. I on meni, Argentinac, i kaže, ja ga pitam kako je Sveti Otac, papa, on je vaš zemljak, jer se družite, ja se onako kao narodski, ono, Bog zna kako, a on kaže, on je moj neprijatelj. Kako neprijatelj, kaže, on je mene prognao iz Buenos Airesa. Ja se mislim, ja sve kao dobro, dobro. Zamislite sada da vam neko kaže 37. godine, 1937. godine, ja sam direktor arhiva Kominterne i predajem teoriju marksizma na Univerzitetu Marks i Engelsa u Moskvi, a poreklom sam iz Leningrada, a Stalin je, a Gruzinac sam, recimo, a Stalin je moj neprijatelj, a stavio me da bude, pa da ti neprijatelj, bi te poslao u Sibir. Poslao bi te u ognjenu zemlju da budeš biskup tamo, a ne u... Znači, to... Ali vidite koliko je to bitno. Njema je neko u okviru tog instituta pripadnik papističke crkve i odmah je dojavio. Snimio, fotokopirao, skenirao, šta je već, poslao tamo i odmah je neko poslat da vidi i nudili su mi otvorena vrata, mi ćemo da finansiramo, dođite u Rim, da budete, da radite na tome. Svi će vam arhivi biti otvoreni
samo da imamo uvid u ovo. I onda su rekli, pa mi radimo sa vašim, s vašom patrijaršijom, da se usklade stavovi u vezi sa Stepincem. Vrlo dobro radimo sa njima, rekao, vidim ja. Na kraju će da nam bude Sveti Stepinac umjesto Svetog Save ovdje, kako rade. Ali ko će kažem, oni su toliko detaljni, toliko posvećeni na tom zlu, na ovoj strani. A mi, iako to imamo taj put jasan, ne prelazimo ovamo generalno kao narod uopšte, pojedinci da, ali toliko smo nemarni da oni nama pokažu jasno pokoljima, uništavanjem, bombardovanjem, stalnim otuzimanjem naše istorije, negiranjem svega i mi i dalje, nema veze, pusti pametni popušta, idemo, teraj dalje bespućima povijesne zbiljnosti. Centralna tema sa kojom smo počeli, centralna tema emisije, denacifikacija Balkana. Koliko će nam trebati da je uradimo, jer se ovo sada pitam vas u jednom tehničko-taktičkom smislu, u jednom tehničko-taktičkom smislu, jer mi koliko već ove zime možemo da očekujemo, recimo, stvarno ozbiljne promjene na istočnom frontu, jer vidimo da od Ukrajinaca neće ostati ništa. E se sećate vi, kad je to počeo, da sam bio u Buenos Airesu, mi smo pravi intervju. Se I sećate vi, da sam ja rekao... Malo više, pre dve i po godine smo zadnji intervju radili. Da. I sećate se da sam vam ja rekao, neće to da traje kratko, da oni pametno rade, da polako, temeljno, i rekao sam vam da je bolje da bude ovako, jer će svi neprijatelji doći sami na nišan i staće i bit će skinuti. Je vrlo temeljno, to sam vam rekao. Meni je tada nervirao taj odgovor. Znam, ali to je bilo, sećam se, svi su hteli da bude sve to za dve, ali ne, jer lako je osvojiti nešto. Lako je osloboditi, ali je teško to držati i teško ga inkorporirati u svoje nacionalno biće. To je problem sa ovima, recimo, muslimanima u Bosni. Oni su osvojili Bosnu. Nisu oni, nego Amerikanci za njih. Isto sa Šipterima. Oni su osvojili Kosovo i Metohiju zato što im je NATO to uradio. Isto je sa Hrvatskom. 50% Bosne su, a u stvari nema veze, ali generalno, 30%, sve je to jasno, ali hoću da kažem, generalno, zvanično postoji Bosna i Hercegovina kao država. Oni su u Sarajevu, oni su viđeni kao glavni. Njima je to određeno kao njihov pašalo. A to je budalašna. Naravno, ali to hoću da kažem. Lako je bilo NATO da dođe. NATO je ušao u Afganistan, NATO je ušao u Irak. I šta su radili? Onda su morali napraviti zeleni zid, zelenu zonu u kojoj su živjeli u par blokova i nisu smjeli da izađu napolje ni do aerodroma bez oklopnih vozila NATO pakta koji bi vozili te ambasadore, novinare, kogod je izlazio, dolazio, odlazio i šetio, švrljio tamo ovamo. Jer to je suština. Oni ništa nisu postigli u Hrvatskoj jer i dalje sve je srpsko. Jeste. Oni ništa nisu postigli u Bosni i Hercegovini jer oni znaju, pa ne bi ovoliko drečali da su postigli. Ti se smiriš kad postigneš nešto, smiriš se, završio si taj deo, taj posideš na drugi. Oni i dalje dreče, kmeče, stalno su u histeriji, oni imaju ono što se smatralo da je jedini intelektualni domet žena je da budu histerične. To je bio do 46. godine zvanični stav nauke. Zato im se nije davalo da glasaju i tako dalje. A to je njihov domet u Zagrebu, u Sarajevu, u Prištini. Jer znaju, vi kad znate ko ste i šta ste, vi znate, onda nećete da vrištite, ona je gej, ona je lezbeka, jer ste sigurni u sebe. Baš me briga. Nećete da pričate, ovo je sve Hrvatska, jer znate da je to Hrvatska. Zato mi smireno pričamo. To je srpsko, mi ćemo da čekamo, doći će trenutak, nema problema. Nećemo da vrištimo. Čuli možda u mojim emisijama Višeslave kako ih ja zovem? Ja ih ne zovem Privremena NDH. Država, da, to mi se svidelo. Da, apsolutno, PDH, apsolutno. Pa ne, i oni su toga svesni, to je najgore. Ja se sećam tada kad je to bilo sve, oni su bili ja sam najviše i radio sa Hrvatima, sa muslimanima, sa šipterima i tako da, kad sam to radio u Americi. Jer naših nije ni bilo, jer su bili prokaženi, sem ovih iz opozicije. Tako da ih znam iznutra, sve ove njihove velikaše i medije i političare i biznismene i sve to. I oni su tada
s ponosom pričali kako više nikada neće Hrvat ići u Budimpeštu da polaže račune Ugarskom parlamentu o tome šta je Hrvatski parlament radio, sabor, jer to je bio u okviru Ugarske kraljevine, oni su bili vazalna kraljevina, tako, ali nikad nisu imali svoju stvarnu kraljevinu. To je laž isto, mislim, o tim kraljevima. Oni imaju za tih 98 godina, mislim, postojanje imaju 300 kraljeva, čovječe. To svakih 3 mjeseca se menjao kralj. Ali da ne ulazim u to, nego hoću da kažem, oni sami znaju, jer oni su, više ne idu u Budimpeštu, ali idu u Brisel. Idu u Nemačku, u Berlin i idu u Vašington. Pa koja je to nezavisnost? Mi bar znamo, mi svi pričamo, mi smo okupirani, mi smo ovde potpuno ovi naši mi ih zovemo ono što oni jesu. Od pada Miloševića do dan danas. Svima nama je jasno, mi se ne foliramo, to je isto velika razlika. Jeste, rasturili su nas, ponizili su nas, sve to, ali mi čekamo, nema veze. Nije problem. Višeslav, je li tačno ona ko čeka taj doček? Dočeka, ali ne, nije to potpuna. Kao što ono se radi umeđu vremenu. Kao ono, ona izreka u zdravom telu zdrav duh. Nije to, to je promenjeno. Da bi nas zavarali, da taj duh stvaralački, pokretački, onaj koji je neophodan za dostojanstven život slobodnog čoveka, može da dođe do vrhunca i do izražaja samo u zdravom telu. To je suština te sentence. Ne sećam se cele na latinskom, da vam tačno kažem, na srpskom, ali to je suština. Jer oni su izvadili taj deo mens sana in corpore sano, ali u suštini kad pogledate to, celu rečenicu, ceo tekst je o tome da je potrebno da se čovek, slobodan građanin, slobodan čovek koji ima sve slobode, koji ima svoje ja, koji je stamen, hrabar, kreativan i tako dalje, da sve to može da ostvari, da se manifestuje u stvarnosti, u realnom svetu, ta njegova kreativnost, duhovnost i sve ostalo, samo kada je u zdravom telu, jer bolestan i kljakav ne vredi ništa. Zato su oni išli, ono što sam ja rane pričao, moraju da idu u teretanu, moraju da vežbaju, moraju da rade sve te stvari, zdrava ishrana, sve to ja imam, sve se to promenilo, pa sad su postali ovi vegani i sve ostalo. Ne, nama treba zdrava ishrana, naravno, zdrava okolina, nisam protiv toga. Ali samo kada smo zdravi, pravi, u punoj snazi, možemo tu mentalnu snagu. Ima. Ovim, ne želim da me iko razume pogrešno da ljude koji imaju problema, invalidi i tako je, da oni su nam najdragoceniji, neki od njih su vrhunski ljudi, to što su fizički, ali je to manjina. Da je većina, ne bismo dugo opstali. To je činjenično stanje. Nema nikakvog, što bi rekli, dvojbe u vezi sa time. Zato je to bilo, tako su oni izvrtali sve da nas bune. I ljudi koji ne proučavaju, ne idu u dubinu. Zato su važni profesori i akademski svet, ali pravi. Ne ovi foliranti koji nikad nisu ništa kreativno napisali. Da pokažu ljudima, jer oni su, sve što je danas već je bilo. I sve što se priča, već je pričano 1000 puta kroz istoriju. Zato je historija magistra vitae, istorija je učiteljica života. Višeslave, kako se baštini hrabrost kod čoveka? Evo, vi ste profesor. Znači, morate automatski budete i pedagog. I verovatno su vam dolazili neki studenti i rekli, profesore, mene je strah da ću pasti ispit, mene je strah da ću o mene, a šta ako ovo, a šta ako ono, a onda vi treba tu da ih obodrite ili osjećati moralnu obavezu prema njima. Ali kako se kod čoveka baštini hrabrost? Slovce. Primerom i onim što sam, primerom ličnim u životu i tim istorijskim presedanima, učenjem, čitanjem i tako dalje, ali isto tako i onim što sam ranije pričao, kada se izvrše obaveze, ispune dužnosti, dobije se nagrada. I onda potenciranjem te nagrade, znači lepote, slasti, zbog toga te pohvale, stav, verovatno, ne znam koliko su vam deca stara, ali... Sin 28, ćerka... Dobro, već su odrasteli. Sigurno ste onda doživjeli onaj, ili on doživio onaj trenutak kada ste prestali da ga tretirate kao klinca i dete, nego već kao odraslog. Kada ste vi shvatili da je on prešao tu granicu i kada je on shvatio da ste vi to shvatili, kada ste počeli da se ponašate drugačije prema njemu, on je shvatio, to je nagrada
za ispunjenje mojih obaveza, mojih dužnosti koje sam imao kao sin, kao deo ove porodice. I zato me sada otac, koji me do juče smatrao klincem i ono čvrgu, ajde mali na spavanje, tako da je sada sa mnom pravi planove za porodicu, sada ja saučestvujem u tome. Upravo je tako. To je tako, ali kada vi imate većinu društva ovde, koje vidi očeve, majke, pa zamislite kako izgledaju ovi u Jagodini, kako njima hrabrost, dostojanstvo, kako njima u Jagodini objasniti većini Srba, ali to nam je najdrastičniji primjer, objasniti devojci u Jagodini šta znači čast i poštenje. Kada ona za telefon ide na žurke i zabavlja tamo ili za posao kod onoga, kako se zove onaj tamo? Palma, bunga. Zamislite onda, a ona vidi majku svoju koja je to radila i oca koji se složio da njegova žena to radi i koji sada šalje svoju ćerku da to radi, a možda i sina. Pa dobro, ali tu govorimo baš o disfunkcionalnoj... Pa ali vam to pričam, to su ekstremi, ali mi vidimo u svakodnevnom životu ovde, to kad čuje dete, pa ne mogu zato što imam posao, imam decu, okay. I onda on shvati, pa da. A zamislite oni koji su u našim, sada su to opet drugi ekstremi, ne da je Bože da ikada dođe do toga ponovo. Ali kada oni pokolju, čekajte samo da završim, ovo je vrlo bitno. Kad su hvatali u selima, kad su padobranci padali američki i engleski ovde, kad su im rušili avione, pa su padali i ovi seljaci ih naših skrivali. I oni dođu, imamo svedočenja Nemaca o tome. I pokolju celo selo, svu decu mu pokolju, jer on je krio Amerikanca. Što sada se pokazalo da je bila greška. Mada opet nije, jer ti Amerikanci koji su tu bili i njihovi unuci nisu nas, oni su znali šta su Srbi ko Srbi. Ali ta moralna čvrstina, ja sam te primio, u tome su Talibani, na primjer, bili isto veličanstveni. I mnogi generali su mi rekli da se oni njima dive. Oni su mogli da spakuju Osamu bin Ladena i da ga isporuče. Sećate se da je bio optužen i Afganistan. Nije država bila kriva što su ovi ludaci to uradili. Ali su mu dali azil, dali su mu utočište. I oni su rekli, mi smo dali utočište, obećali, dali reč, ne možemo, još plus on je musliman, da ga predajemo u ruke kaurima, nevernicima. A znamo da će mu glava otići. I ceo Afganistan je stradao zbog toga. Naravno ima tu i drugi stvari, ali to je ona formalna priča koja je korišćena za napad na Afganistan. E to je to, kad vi vidite na tim sitnim stvarima, nema veze, teraj dalje, uzmi to, ukradi, prodaj se za stan, prodaj se za posao, glasaj za ovoga za sendvič, e tu je teško objasniti šta znači hrabrost, objasniti šta znači moral, i onda vam bude ovo, da se sada dreči protiv gej parade, da se dreči protiv feminiskinja u Americi, da se dreči protiv, ima ovde tih je bilo gostiju koji pričaju o tome kako su bolševici u Rusiji 1920. bili grozni. Tako. Čekaj, priče ovima sada, bre. Ajde stisni petlju o njima priče, to bi bila hrabrost, a ne sa... To je važno da se zna. A pričaj ti sada, naše društvo je bolesno, naše društvo je na samrti, nama treba ljudi koji će sada, ali ne samo da pričaju i da analiziraju, mora da se analizira da bi znali dijagnozu, ali onda se mora propisati lek i mora se sprovesti terapija da bi pacijent mogao da ozdravi, pa da se oporavi, pa da onda stekne, povrati snagu, pa da onda krene da radi ono što treba da radi. A ne, mi smo došli kod pacijenta i samo ga opisao, ti umireš, tebi otekla ova noga, ova ti se raspalo pluća, ti puna katrana, ne znam ja šta sve ne, ovo oko ti je slepo, i onda kažemo, meni je vreme da idem, odo ja. Višeslave, vi mislite da Vučić zna da je naše društvo u bolesnu, u onoj kako meri u kojoj zaista jeste? Kako ne znam, on je deo toga, on je ta osnovna ćelija uz ovi druge, jer to je jedan grozd, to je taj klaster. Oni pričaju o klasterima, a oni su klaster koji nam je ubačen s polja i hranjen i onda se to širi, taj kancer se širi i izjeda nas iznutra. Oni znaju, jer oni su svi povezani. A ko je? Pa on ne bi mogao da ne zna kada sam tvrdi da ima 800.000 članova. Ma dobro, to je pretjerano. Ma nema veze, ali je bitno da se to priča, jer on onda zna koliko je ušao u... On nama time se ruga.
Razumete, ne da se, on se ne hvali, on se nama ruga, kaže kako ste vi gnjide, narode moj, kao kraljibi. Kad sam ja uspio da zavedem 800.000 ljudi da budu članovi da. Ovog udruženog zločinačkog poduhvata koji ih vodi njih u samoubistvo. Jeste. Makar da budu i posljednji koji će da budu... Da se samo ubiju. Da bome. Zamislite koje je to ruganje, koje je to poniženje koje nam on u lice izručuje tim rečima. I koliko mi treba da smo ili ludi, glupi, nesvesni, ili koliko moramo da imamo, koliko grlo mora da bude, progutamo tu gomilu govana koju nam on sliva i da svesno to progutamo i da dalje se smeškamo. To je ono što mene fascinira u sadašnjoj Srbiji. A to fascinira i mene, znate, ali pitanje je da li mi možemo da damo tačnu dijagnozu, jer smo savremenici njegovi. Da li ćemo možda moći mislim samo da ne bude kasno, ali umeđu vremenu moraš da nalaziš, ako si njegov savremenik, metode kako da se braniš od njega. Jer u pitanju je doslovce opstanak samo istinom, naroda, identiteta. Samo istinom. Samo istinom. I stalnom. To, ali pogledajte vi sad ono ko Kosovo, mi postajemo jedna raspala kolonija. Ma znam, sve je to očigledno. Ali opet vam kažem, dokle god vi prihvatate, dokle god vi koristite ono što sam isto rekao u onom prvom intervju, ne koristite lingvistiku i semantiku neprijatelja. Nije Lavov, nego je Lvov. Mi smo učeni, naša literatura, naša istorija kaže da je Lvov i ne smemo da koristimo, to je kao kad bismo sada koristili ustaške termine za naše stvari. Ako to prihvatite, ako prihvatite da je to predsjednik, da je ovo predsjednik vlade, da je ovo skupština, mora da se kaže da su oni svi samo lažni. Da su nezakoniti, nelegitimni, jer je sve od, naročito 2020. od onih izbora koji nisu bili izbori, i onda se čude kao niko nije birao Anu Brnović. Pa nije, zato što je sistem tako napravljen, niko ne mora da bira nikoga. Njega predsjednik vlade postavlja skupština, a skupštinu drži svako ko je na vrhu vlasti. I onda im samo kaže, da berite, mogu mene da postoje sad dok mi ovo pričamo, oni su možda izglasali da sam ja postao predsjednik vlade. I u ovom sistemu, ovakav kakav sam ovde, što me vidite, što sam pričao, opet ništa ne bi mogo da uradim. Da sad postanem predsjednik vlade u ovom sistemu, ništa ne bi mogo da uradim. Apsolutno. Znači, promene su besmislene u ovakvoj stvari. Jest. Znači, mora istinom da se ide, mora da se to pokazuje javno i da se primorava onaj s kojim ste u kontaktu. Svako, pa ja sam se pozavadio sa 90% ljudi koje znam non stop. Jer oni lakše žive u laži. A naš, Bože, opet mi je stao mozak, naš najveći filozof iz Ljiga u 19. veku je napisao, mnogo je lepo napisao, ja ću sada da vulgarizujem to, je napisao jedan veliki nauk, ja sam ga stavio na naslovnu stranu kao poentu moje knjige o privatizaciji na Kosovu, gde sam to razradio u sitna crevca. Da. I to niko nije uopšte, nema nikakvih reči o toj knjizi, recimo, opet fundamentalna za Kosovo, za sve ovo, ali tu sam stavio, jer on kaže Božidar Knežević, naš najveći filozof za koga niko ne zna. Čovek koji je fascinirao ljude širom sveta u svoje vreme i tako dalje, niti se uči o njemu, niti se pominje ništa, naročito što nije rođeni Beograđanin, pa ni, nego iz Ljiga, zamislite, ma strašno. Ma ne zna se ni o... Ni ma znam, ne zna Bošković, se ni o... Ni Mihajlo ne zna Pupi, se da ni o Kseniji to... Atanasijević, koja je bila najveća žena, filozof. Ali ne zna se, znači, tu što itma, pa mi... Jer bitno je da se ne zna. Pa to je njima najbitnije. E, zato vam kažem, njima je samo bitno da se ne zna. Istina i znanje su te važne stvari. Zašto su poslali ovog tamo papinog? Pa da vi ne biste okolo da se ne zna, naravno, da ne biste nešto naravno pričali, da mrljali. A kaže Boža Knežević, parafraziram, laž, da bi se došlo do istine, treba mnogo raditi, treba mnogo kopati, mnogo znoja izliti, treba se suočiti sa stvarnošću, treba sebe vidjeti onakvim kakav jesi, treba se uplašiti od istine, treba preživjeti taj strah, treba mnogo... Adaptirati, recimo, strašno je teško naći istinu i suočiti se sa njom. A laž je slatka, laž je mila, laž je laka, laž je uspavljiva. Znamo, platiš cijenu posle. Laž vas zanosi, pa naravno. I onda ti usniš,
u toj laži i onda se probudiš, deca poklana, kuće srušene, zemlja više nije tvoja, ti si rob. I onda kažeš, šta bi ovo? A onda je već kasno. E, mi još nismo na tom, nismo još prešli tu crtu gde je kasno. Mi još imamo puno vremena za to, ali vreme se ubrzava, vidimo. Pa nama je Burkina Faso pokazala šta treba da se radi. Niger nam je pokazao šta da se radi. Ljudi koji me prekipelo više rekli dosta, bre, više, gotovo je. I rekao je, ja sam spreman da umrem za svoju zemlju i za svoj narod. A znate šta im znači? Znači, zemlja časnih ljudi. Burkina Faso tamo. Ma sve mi jasno. Višeslave, prvo želim da vam se zahvalim što ste došli kod mene u emisiju, što ste izdvojili vreme, što smo imali jedan ovako vanredan razgovor, barem za mene, i što drago mi je što se uopšte vidimo, pa sam sve tako dugo vremena. Slažem se. Ovako što kažu ljudi, teta tet, jeli? Da li imamo neku poruku naš gledaocima kanala X33, ako za kraj? Nešto? Evo, moja poruka i kao profesor i kao doktor nauka i kao, recimo, nekog vajnog intelektualca, zaboravite narode na profesore, na doktore, na intelektualce. Nađi se Karađorđe, Miloše, ne padaju mi drugi sad na pamet, iz naroda vi ste tu. Izađite, razjurite ovu gamad i ovu kvazi inteligenciju i ove kvazi vođe i ove i leve i desne i krive i prave i sve. Napravite, oslobodite Srbiju, napravite sopstvenu zemlju za svoju decu, za sebe, za svoje dostojanstvo, za svoju čast i za svoj večni život, za svoju dušu. Da ne umremo svi i nestanemo kao robovi i da više nema ni traga od Srba. Nego će, ako uopšte ostane traga o nama, bit će one priče koje nam pričaju ovde o našim zločinima, o tome da smo nule, da smo nikakvi. To će jedno ostati. Niko se neće sećati, a možda će nas potpuno izbrisati kao i druge narode što su izbrisali. Dakle, iz naroda neka izađe neko, nema veze što je, nije doktor nauke ili nije ne znam ja šta uradi u životu. Ako je častan, ako je Srbin, ako je rodoljub, neka nas on povede, neka se okupi ta grupa, jer vidimo da nema od nas doktora i od intelektualaca ništa. Mi pričamo, a ništa nismo uradili. Neka dođe onaj ko ume da uradi, a mi ćemo pomoći. Višeslave, hvala. Ovo je bilo, bare meni, izuzetno ubedljivo, izuzetno iskreno. Poštovani gledaoci, to je bila još jedna emisija na vašem omiljenom kanalu X33. Onaj ko je možda preskočio neke delove iz ovog današnjeg intervjua, toplo mu preporučujem da se vrati i da pogleda ako može ceo intervju, bez daljnjega preporučujem svima. Podelite ovo, lajkujte i naravno vidjet ćemo se sa gospodinom Višeslavom za jedno par meseci, ako uopšte to bude bilo moguće, ako bude bio sve to vreme u Beogradu, u svakom slučaju, do sledeće epizode. Čuvajte se.